Poštovani slušalci, vraćamo se u studio, odnosno vraćamo se ovog puta u emisiju Gnev Srbije. Da se još jednom podsjetim, za nešto manje od sat vremena gost u studiju će biti Branko Dragaš, ne moram vam pričam ko je i šta je, to svakako već znate, a pre nego što se Dragaš bude pojavio, navezimo Boška Obradovića, člana starešinstva Dveri. Boško, dobar dan. Dobar dan i veliki pozdrav za vas, Milane, i za sve vaše slušalce. Hvala, Boško, ja sam saznao u stvari ovih dana da si ti nasljedni prekršilac. Da ti otac, ko zna, možda ti deda prodavao sir na pijaci pa dao Dverima, ne znam kakva je situacija, ali vidim da ste ono nasljedni prekršioci. Pa Dveri su, moram priznati, u posljednjih mjeseci postali onako vrlo interesantna meta za odstrel naše uvaženog vladajućeg režima koji očito u polako ulazi u jednu totalitarnu fazu, tako da nam se posljednjih mjeseci dešavaju brojne zanimljive stvari, pa i meni lično onako vrlo interesantnih dešavanja ima gotovo svakodnevno. Sve je počelo sa tim velikim napadom ministra Ilića na našu porodicu i jedan pokušaj da se diskredituje sve ono što Dveri posebno u Čačku rade, gde smo dobili 15% glasova na prošlim izborima i što predstavlja zapravo dokaz koliki je potencijal Dveri za budućnost, pa je verovatno potrebno napasti taj potencijal od 15% glasova koji smo ovde u Čačku ostvarili i koji se može preneti nekim metodama i načinima u budućnosti i na čitavu Srbiju, pa je verovatno je važno zaustaviti na vreme to širenje Dveri i očevidan rast popularnosti koji naš pokret ima u narodu svakoga dana. Nastavilo se sa onako vrlo ozbiljnim napadima na naš sajt koji u jednom trenutku bio i 10 dana rušeni i srušeni, koji smo onako obnovili i koji iznova funkcioniše, a naravno svi se sigurno sećaju i onog upada policije i službe za borbu protiv organizovanog kriminala u prostorije našega pokreta, što je onako neviđeni skandal u novijoj političkoj istoriji. Zaista ne pamtim da evo od kad smo ušli u to famozno višestranačje da je policija upala u bilo koje prostorije jedne političke organizacije u Srbiji. Ono što je posebno karakteristično da taj skandal su prećutali praktično svi mediji, sva novinarska udruženja, predstavnici takozvane međunarodne zajednice, vlast i što je posebno čudno čak i čitava opozicija koja bi, barem nadam se da je to normalno, trebalo da bude solidarna sa ostalim kolegama iz opozicije koje trpe politički progon. Svi su prosto imali jedinstvo oko toga kada se Dveri proganjaju i maltretiraju. Očito da je taj strah od Dveri podjednako izražen kako u vlasti, tako i u opoziciji. I naravno ono što je u više navrata se ponavlja jeste ta naprasno interesovanje Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije i sudskih organa za naš protest koji smo organizovali na dan usvajanja Briselskog sporazuma ispred Skupštine Srbije, kada smo protestovali protiv tog usvajanja i kada smo zapravo došli ispred Skupštine Srbije da se pogledamo oči u oči sa svim narodnim poslanicima koji su rešili da glasaju za izdaju i predaju Kosova i Metohije. Evo, 6 mjeseci posle tog događaja, to sam te bilo još... pitan, kako tumačiš, pazi ti ako sad prođeš kroz crveno, policajac ti piše prijevo odmah, nema ono sad, idi kući pa ti šaljimo prijevo za 6 mjeseci, mislim, odmah ti se piše. Kako tebi sa odloženim dejstvom stiže? Pa to jeste i najzanimljivije u celoj priči, jer kako stoji na tim nalozima za, odnosno zahtjevima za pokretanje prekršajnog postupka protiv mene, a već sam dva takva dobio, stoji normalno da je se taj prekršaj desio još 26. aprila, tada je bio taj naš protest. I to ne samo nas, tada smo ispred Skupštine Srbije protestovali Dveri i druge patriotske organizacije i Obraz i Zavetnici, tu je bila Srpska radikalna stranka, tu su bili poslanici Demokratske stranke Srbije. Za sada, koliko mi je poznato, jedino sam ja ovako proglašen inspiratorom čitavog tog događaja. Kako dolaskom ispred Skupštine Srbije od Trga Nikole Pašića, gde je više stotina pristalica Dveri krenulo prema Skupštini Srbije, a tako i za organizovanu šetnju, protestnu šetnju koja je organizovana od Skupštine Srbije do Hrama Svetog Save po završetku tog protesta. Ja sam bio na toj šetnji, ja se dobro sećam da je bilo mnogo učesnika i to ste ono što kaže po ešalonima se išlo, mislim, nisu bile samo Dveri, zato mi je malo neobično si baš ti fasovao prijavu. Pa evo, nešto sa
sam im očito zanimljiv u posljednje vreme. Ono što je karakteristično jeste da je, dakle, to sve se dešavalo 26. aprila, da je Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo tu svoju prekršajnu prijavu prema sudu još u maju mjesecu ove godine, a da evo sada tek kreće taj postupak, i to oba postupka. Prvo sam pre mjesec dana dobio tu prvu prekršajnu prijavu i zahtjev za pokretanje prekršajne postavka koji se tiče tog okupljanja na trgu Nikole Pašića i odlaska ka skupštini, a ovih dana sam ponovo bio na sudu i sada je nova prijava koja me tereti za organizaciju te šetnje od skupštine ka hramu. Ono što je posebno zanimljivo u svim tim prijavama jeste da se nigde ne pominje šta smo mi toga dana uopšte radili na ulicama Beograda, otkud mi ispred Skupštine Srbije, zbog čega smo uopšte šetali itd. itd. Ja sam pitao, juče mi je Danilo Tvrdišić bio kratko gost u studiju, pa ga pitam, svakako se sećaš one večeri, ja mislim da je to bio petak pre gej parade ili subota, kako je bilo ona šetnja kad je odložena gej parada, pa se onda izašlo, i onda su negde oko 9 sati uveče ovi organizatori gej parade i sami izašli na ulicu, ono, i oni krenuli u neku šetnju. Ja koliko se sećam, ta šetnja nije bila ni najavljena, ni odobrena, a ne mogu da, nisam pročitao nigde da je protiv njih podnesena neka prijava. Pa to samo govori o tim selektivnim, ovako, da, koji ovde uvek neprestano funkcionišu. Dakle, sve što je srpsko može biti vređano, ponižavano, hapšeno, proganjano, a sve što je zapadno, sve što je, dakle, uticaj stranaca, to će na svaki način biti podržavano i omogućavano bez obzira da li krši srpske zakone ili ne. Ovdje je, znači, glavni teret koji se nama jeste taj da nismo prijavili skup, a u pitanju je zapravo bila još jedna velika igranka režima iz tog trenutka, koji je naprasno zakazao Skupštinu Srbije, maltene ono za sutradan, da se ne bi stiglo nikako organizovati i protestovati protiv tog skandaloznog, protivustavnog usvajanja Briselskog sporazuma. I naravno da smo mi pozvali građane da se okupe i da protestujemo bez obzira što nije bilo vremena dovoljno 48 sati da se po zakonu o okupljanju građana prijavi taj skup. Znači, to su sve metode koje režim koristi da bi izbjegao prosto glas naroda i da bi na neki način cenzurisao istinu o tome što se danas u Srbiji dešava. Mogu da razumijem. Nemoj se iznenadiš ako ti sad stine neka prijava da si pre 20 godina igrao mice na času veronauke ili nešto tako. Ovde sve moguće. U vezi sa tim, reče put u Europsku uniju, primetio si, pretpostavljam, da je Ukrajina nešto koje je inače jedno podeljeno društvo. Ipak i tako podeljena Ukrajina zaustavila svoj europski put. Pa to je možda i najvažniji spoljnopolitički događaj koji se ove godine desio u Evropi, a i možda i šire gledano, jer se zaista radi o ključnom geopolitičkom potezu koji će opredeliti možda budućnost i Evropske unije i Evrope u celini. Dakle, Ukrajina je bila ta prelomna tačka, kao što je ostalom Srbija na jedan svoj drugi način, oko toga kako će se dalje razvijati Evropska unija i kako će sa druge strane se razvijati nešto novo što se pomalja na geopolitičkom prostoru, a to je Evroazijska unija na čelu sa Ruskom federacijom. Dakle, Ukrajina je prva bila na tom testu kome će se carstvu privoleti i da li za građane Ukrajine veći interes da ulaze u Evropsku uniju ili da ulaze zapravo u carinsku uniju sa Ruskom federacijom, Belorusijom i ostalim članicama koje, dakle, formiraju sada jednu ogromnu, zaista ogromnu novu političku snagu sa ogromnim ekonomskim, vojnim i svim drugim resursima. Sve je govorilo posljednjih meseci, Ukrajina je bila, kao što je to uvek slučaj u Srbiji, pod ogromnim pritiscima sa zapada, pod ogromnim ponudama sa zapada, lomljena je, da tako kažem, kičma ukrajinskom narodu kroz medije, kroz političke aranžmane, kroz ucene svih vrsta, i praktično je bilo gotovo da se sljedeće nedelje ide na potpisivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom. Naravno da ni Rusija nije mirovala sa svoje strane i jasno je stavila do znanja Ukrajini da se ne može sedeti na dve stolice. To je ono što je problem ostalom i našeg režima u Beogradu. Da se ne može istovremeno ići u Evropsku uniju i uzimati povlastice od Evropske unije, nazovi povlastice, kojih suštinski vrlo malo ima, a sa druge strane očekivati da se iste te povlastice zadrže u saradnji sa Rusijom, posebno na ekonomskom planu. U jednom trenutku ovih dana predsjednik ruske vlade Dmitrij Medvedev je čak i jasno i glasno i otvoreno ukazao da će Ukrajina morati da dobije određene, da tako kažem, cenzure i zabrane u pravcu na ekonomske saradnje ako se opredeli za Evropsku uniju, jer prosto se time remeti ideja carinske unije koja se sada već polako sve više širi na euroazijskom prostoru. U svakom slučaju,
ruski političari, ruska elita, odnosno ruska vlada, ukrajinska vlada su, mislim, doneli jednu pravu i suštinsku odluku u interesu svojih građana i odustali od tog famoznog puta u Europsku uniju i potpisivanja SSP-a. Ono što je, dakle, trebalo da uradi srpski režim pre mnogo godina i da okrene brod ove države konačno u pravom pravcu, to je svakako pravac evroazijskih integracija i mnogo bliže saradnje sa Ruskom federacijom. Zato mislim da je ovo veliki događaj i za Srbiju, da je ovo dokaz da se može zaustaviti taj poguban put u Evropsku uniju po svaku nacionalnu cenu i da, eto, mnogo veće države procenjuju da je budućnost Evrope malo više na istoku, a ne na zapadu, da je budućnost ekonomskih i svakih drugih nacionalnih i državnih interesa ostvarivija u Euroazijskoj uniji, u Carinskoj uniji sa Ruskom federacijom. Mi u ostalom to najbolje znamo jer imamo taj savršeni carinski ugovor sa Rusijom da naše proizvode možemo praktično bescarinski da izvozimo u Rusiju, što nema što nemaju druge države. Jedno kao Hrvati kod nas. Da. Da, otprilike Hrvati kod nas isto izvoze kako hoće, tako bi mi, šalim se, pričamo o onim cigarama, znaš, ono kao o duvanskoj industriji. Da, Boško, da li smo imali mali skok u dnevnu politiku? Ja sam danas u emisiji imao dve teme, ne znam da li si slušao ili nisi. Jedna tema je, da li u Srbiji, šta misliš, da li recimo u Velikom Trnovcu isključuju struju neplatišama? Pa, Srbija je vrlo neobična zemlja u kojoj postoje određeni delovi Srbije u kojima se ne primenjuje ustav i zakon po mnogo pitanja. Oni su jednostavno ostavljeni kao neka mesta bez ikakve kontrole državnog aparata i tako, recimo, ne možete u određenim delovima Raške oblasti nigde naći ćirilicu, iako je ćirilica državno pismo, kao što ne možete to ući u trag određenim finansijskim i raznim drugim kriminalnim malverzacijama koje se dešavaju u određenim delovima Srbije, koji su jednostavno prepušteni očito kao neka vrsta žrtve za nekakve dilove sa nacionalnim manjinama ili opet u strahu od nekakve reakcije međunarodne zajednice, Brisela ili ne znam koga. Tako da zaista je to veliki problem. Imamo nekoliko tih tačaka u kojima praktično srpska država ne funkcioniše. Interesantno je kako ona funkcioniše recimo u Šumadiji. Hoću da kažem ovo, duboko je nemoralno da ljudima, jel tako, složit ćeš se sa mnom, da otimaš kuće zbog duga za struju, da im sečeš struju i tako dalje, a da to ne smeš da uradiš na drugom mestu. To je duboko nemoralno, to je prosto... Pa ne, generalno čitava ideja o kojoj su Dveri reagovale još početkom ove godine sa tim predlogom nacrta zakona o zaštiti prezaduženih porodica jeste jedno od najalarmantnijih problema danas u Srbiji. Hiljade i hiljade porodica više ne mogu da servisiraju svoje bankarske rate, ne mogu da servisiraju svoje dugove za komunalne usluge. Jednom reču, dolaze u situaciju da im privatni izvršitelji oduzimaju imovinu, pleme imovinu da bi vratili te njihove dugove. To je jedna opasna stvar, ulazimo u zonu, dakle, visokog rizika za budućnost tih porodica koje se ne mogu na taj način tretirati. Ja podsjećam javnost da je Srbija pre više od 100 godina imala zakon po kome se bilo kom dužniku nije mogao nikad otuđiti njegova kuća, okućnica i osnovna sredstva za rad. Prosto to je nešto što se mora sačuvati porodici da bi porodica mogla da egzistira. Zato smo i predložili taj zakon o zaštiti prezaduženih porodica, kojim bi se zapravo na neki način sve te porodice zaštitile, omogućio im se novi finansijski početak, sprečila se plenidba imovine, a onda kroz neku budućnost reprogramirali ti njihovi dugovi i oni počeli da ih vraćaju kada budu zaista u situaciji. Jer šta je tu najviše nemoralno? Vi ste nam to dobro ukazali u današnjoj emisiji. Po mom mišljenju, najviše nemoralno to da vi danas neku žrtvu tranzicije, neku žrtvu pljačkaške privatizacije, znači vi ste kao država, kao režim omogućili da neka agencija za privatizaciju uništi sve domaće fabrike, onda je neko tamo ostao bez posla, taj neko je ušao u ozbiljnu dubiozu u materijalnom smislu, ima nagomilane dugove i vi sada dolazite kao država koji ste izazvali taj njegov problem i plenite mu imovinu i ostavljate ga bez, dakle, stana, kuće i mogućnosti da živi dostojno u 21. veku. I na kraju si mu uzeo sve. O kome ste vi danas govorili. Na kraju si mu uzeo sve, i posao, i kuću, i budućnost, na kraju si ga opravio. Boško, sigurno ti nije promaklo ovo naše nekako hitro reagovanje, odnosno i Vučić, i Dačić, i Toma Nikolić, pa čak i Rasim Ljajić, jedva čekaju da povuku tužbu protiv Hrvatske za genocid. Pak,
to svako, nijednom normalnom Srbinu ne može da promakne takva vrsta ulizivačke politike prema nezavisnoj državi Hrvatskoj koja nije viđena u novijoj istoriji Srbije. Znači, naše režimlije se prosto utrkuju ko će više učiniti za jednu neustašku tvorevinu koja svakoga dana pokazuje svoje ustaško lice. Jednom rečju, ne samo po pitanju ćirilice ili ovog hrvatskog fudbalera koji bukvalno nacistički skandira pred punim stadionom, sve to je nešto što smo, da tako kažem, navikli i najteže je naravno Srbima koji još uvijek žive u nezavisnoj državi Hrvatskoj i koje su svi praktično zaboravili, a posebno država Srbija, da ne govorimo o prognanima i izbeglima koji se mere stotinama hiljada iz te ustaške tvorevine. Ono što je ovdje sada problem, znači Dveri su uvijek isticale, naš je interes da ostane tužba protiv nezavisne države Hrvatske. Znači, mi nemamo interes da se mirimo, da vršimo to vrstu pomirenja i povlačenja tužbi. Apsolutno nikakav interes država Srbije o tome nema. Hajdete da vidimo, znači, ko je izazvao taj rat, hajdete da vidimo ko je tu šta radio, hajdete da vidimo unazad, znači, šta se dešavalo u 20. veku i sve istorijske činjenice su na strani srpskog naroda i mi apsolutno imamo interes da ostane ta vrsta naše tužbe pre svega naše tužbe prema Hrvatskoj za sve ono što je nezavisna država Hrvatska uradila srpskom narodu u 20. veku. Tako da, cijela priča o povlačenju, još jedan dokaz je jedne sramne uloge ovog režima koji prosto uvek sve što radi na štetu srpskih nacionalnih i državnih interesa, a najčešće radi na korist hrvatskih nacionalnih i državnih interesa, što je paradoks prve vrste. O, neobično. Moja teza danas bila da u stvari ne postoji izbori. Recimo da i vi sutra dobijete na izborima. Ne postoje ti izbori na kojima možeš da dobiješ legitimitet da obrišeš Jasenovac. Mislim, prosto u okviru jednog normalnog poretka ne možeš ti koji si dobio mandat da dobiješ mandat da zbrišeš prošlost. To se ne deli na izborima. Pa tako je, to je civilizacijsko pitanje, to je pitanje kulture sećanja, to je pitanje samopoštovanja i to je pitanje poznavanja sopstvene istorije. Prosto to treba da bude prva lekcija koja se uči u istorijskim udžbenicima, da pripadaš jednom stradalnom narodu, narodu koji je preživio višestruki genocid u 20. veku, narodu koji samim tim imao pravo na poštovanje, jer je uložio ogromne žrtve u slobodu čovečanstva u 20. veku, jer je uvijek bio na strani oni koji su se borili protiv okupatora i imperijalista i samim tim da izgradiš jedno autentično lice sopstvenog naroda koje ne smeš da dozvoliš da ti bilo ko kalja na bilo koji način. Kod nas je sve suprotno. Kod nas su danas Srbi, oni koji se proglašavaju za genocidne, za zločince, za uzročnike ratova u bivšoj Jugoslaviji, a upravo Srbi žrtve i upravo Srbi preživali genocid. Dakle, tu negde se dešava taj to je već vrhunac nemorala i vrhunac licemerja, da ti jednostavno se sa pozicije vlasti ne boriš za istinu o sopstvenoj istoriji, o sopstvenom identitetu, o sopstvenom stradanju, jer pazite, narod koji je doživio tako veliko stradanje kao što su doživjeli Srbi, mora da ima prevenciju genocida kao jednu vrstu higijene i elementarne unutrašnje i spoljne politike, jer genocid nije slučaj, genocid će se ponoviti ako vi preventivno ne reagujete prema onima koji su u prošlosti vršili genocidne aktivnosti prema vama. I tu je tajna tog jermenskog i tog jevrejskog, da tako kažem, neprestanog insistiranja na genocidu koji su preživali. Jer je to preventiva da im se taj genocid nikada ne bi ponovio. Jedino mi Srbi ne vršimo te preventivne aktivnosti i ne moramo, i onda se čudimo zašto nam neko ruši ćirilične table u Vukovaru, a u sljedećem koraku će rušiti ponovo i ubijati Srbe koji tamo žive. Dakle, vi morate neprestano insistirati na punoj istini o stradanju naroda kome pripadate kroz istoriju, jer time vršite prevenciju da vam se to stradanje ne bi ponovilo. Boško, jedan moj prijatelj, mislim da ga ne poznaješ, zove se Zlatko Bogatinovski, nije ni važno ostalom, preduzeo inicijativu da se deci koja su, do sad je pronađeno više od 70 dece koja su pobijena 99. godine od strane NATO agresora, da im se podigne spomenik. Da li bi, recimo, Dveri podržale tako nešto? Pa kako da ne, pa to je moralna obaveza, mislim, ne samo prema deci na prvom mjestu, a potom i prema svim
stradalima, znači u tom NATO bombardovanju, jer i to je kultura sećanja, jer i to je jedna vrsta prevencije da nam se tako nešto ne bi dogodilo. Znači mi moramo neprestano u svojoj kulturi, u svojim medijima, u svom prosvetnom sistemu, moramo i kroz kulturu spomenika koje su isto izuzetno značajni, da negujemo to sećanje na stradanje srpskog naroda u 20. veku. Nažalost, bilo ga je u više navrata i bilo je izuzetno veliko. Ali na tome treba napraviti jedan značajan temelj i bedem za odbranu od nekih budućih stradanja koje nam se mogu ponoviti u 21. veku. Tako da što se tiče Dveri, takva inicijativa će dobiti maksimalnu podršku. Boško, evo posljednje pitanje koje se tiče baš ono dnevne politike sasvim. Na redu su izbori u Odžacima i na Voždovcu. Vi ste istakli svoje liste, jer tako vidio sam da su koalicije različite ovde i onde, no sve to zajedno nije važno. Moje osnovno pitanje je ovo, vi ćete trčati trku u kojoj drugi ima medije, ima novac, ima sve. Vi imate, pretpostavljam, ja negde sa računom neću preterati. Ako kažem da će na svaki vaš dinar u kampanji što vlast, što režirana opozicija ubaciti otprilike 500 dinara. Kako možete da se borite? Čime možete se borite protiv toga? Pa to je dosta dobra proporcija ili ti disproporcija između naših mogućnosti u toj trci, ali to je onaj spoljašnji deo. Oni drže svakako vlast, oni drže kompletan državni aparat koji uključuju u lokalne izbore, oni drže medije, oni drže sve vidove razvijene tehnologije otimanja glasova koji su primijenili na lokalnim izborima u proteklih godinu dana. Tu su pritisci, tu su ucene, tu su obilasci ljudi na kućnim pragovima po više puta, tu je kupovina glasova, pokloni. Tu su pokloni, tu su naočari za penzionere. Da li si čuo, izvinjam se, sad prekidam te, da li si čuo za to da postoje, ja sam načuo to, ne tvrdim da je tako bilo, ali sam načuo da se izvesni aktivisti prijavljuju, menjaju adresu, pa se ono idu od izbora do izbora. Apsolutno, to je isto metod kojim se koriste, jer jednostavno mislim da nikada do sada nije bila do ovakvih razmera brutalnih razvijena tehnologija otimanja glasova da se maltene izborni sistem doveo u pitanje i ukinuo. Ono što smo videli na izborima do sada u Kosjeriću, u Vrbasu, u Zaječaru, to je prosto jedna vrsta stranačke mašinerije. Oni dovode po stotine aktivista u tu opštinu u kojoj se održavaju izbori. Zakupljuju hotele za njih. Oni tu borave po mjesec dana. Dobijaju biračke spiskove i kreću, obilaze od kuće do kuće. Prvo se predstavljaju kao anketari koji pitaju za koga ćete glasati, a onda dolaze kao aktivisti SNS, a najčešće ili drugih režimskih stranaka. I jednostavno vrše pritisak do samog izbornog dana na svaku porodicu u svakoj od tih opština u kojoj se održali lokalni izbori, i ljudi jednostavno, neko u strahu, neko ucenjen radnim mestom, nekome ponuda za radno mesto, neko jednostavno izmanipulisa, nekome kupljen glas, počinju da padaju i da se lome, i tako dobijamo ove rezultate koji su apsolutno neautentični i ne predstavljaju autentičnu volju naroda. Imamo pritom i ogroman broj onih ljudi koji neće da izađu na izbore, i imamo zaista jednu realnu šansu da kroz ovo ujedinjavanje patriotskog bloka koji su Dveri inicirale i u Odžacima i na Voždovcu promenimo sudbinu takve vrste izbornih marifetluka i mahinacija. I zato smo se mi opredelili da konačno zaživi ta ideja patriotskog bloka za koju su se Dveri zalagale godinama unazad, tako da ćemo konkretno na Voždovcu izaći na zajedničkoj izbornoj listi Dveri Nova snaga Voždovca sa 8 drugih patriotskih organizacija, što će biti onako izuzetno važno da pokažemo snagu tog ujedinjavanja i saradnje svih patriota, da nijedan patriotski glas ne ostane bačen ili ne ostane ispod cenzusa ili ne bude zaboravljen. A sa druge strane, u Odžacima se pravi još jedna šira, da tako kažem, koalicija u koju će ući i Demokratska stranka Srbije i deo Srpske radikalne stranke, koji je nezadovoljan zato što vrh stranke ne odobrava ulazak Srpske radikalne stranke u patriotski blok, a to je većina članova Srpske radikalne stranke, i naravno tu su i srpski krajišnici kojim nikada ne smemo zaboraviti, koji treba da uzmu veliku i značajnu ulogu u patriotskom bloku. Tako da mislim da će izbori na Voždovcu i izbori u Odžacima biti jedan veliki i važan korak
u tom zaustavljanju ove izborne manipulacije, ove izborne krađe, ove izborne torture koju Srbija trpi pod ovim vladajućim režimom koji je sve tehnologije otimanja glasova doveo do savršenstva. Prosto moramo se tome suprotstaviti, moramo to uraditi zajedno, moramo sačuvati svaki patriotski glas i dobiti što više patriotskih odbornika, a na nekim, nadam se, veoma brzim i vanrednim republičkim izborima što više patriotskih poslanika, kako bismo zaustavili dalju propast države i dalju izdaju na koju ovaj režim spreman. Ja sam primetio da ovo, kako ti to zoveš, izborna tortura, i ja se bazično slažem sa tim izrazom, proizvodi malu izlaznost. Ljudi do odvratnosti su siti politike. Znaš, kad te neko dolazi ti na vrata, aj ćeš ti na izbore, ćeš ti na izbore. Znaš kakvi su Srbija, pusti me bre, sad si mi zgadio izbore. Jo. I onda neko dobije, ne znam, ukupno izađe 25% ljudi, neko od tih 25% ubode 12 ili 10%, nije važno. Sistem sam po sebi, ono, one lažne liste koje ulaze, posle se njihovi glasovi ne pređu cenzus, pa se njihovi glasovi pridružio. Ti si dobio 12% biračkog tela i se iriš da si u skupštini opštine imaš 51%. Ja tebi to, ovo što kažem, misliš li da to stvarno mala izlaznost, da je posljedica te torture, a od male izlaznosti ti je dovoljna trećina da dobiješ 51% u skupštini? Apsolutno, u tome se upravo radi. Znači, tehnika te izborne manipulacije se svodi na to da ti vladaš sa praktično 20% glasova koliko si dobio iz biračkog tela raznim mahinacijama. Evo, navešću neke od njih. Pre svega da vam ispričam karakterističan slučaj iz Odžaka kako deluju te stranačke mašinerije. Konkretno, aktivisti Srpske napredne stranke upadnu u kuću vodećeg čoveka Dveri u Odžacima, gospodina Aleksandra Stojčića, jer jednostavno dolazi iz drugih gradova, ne poznaju uopšte ko je ko, u Odžacima upadaju u svaku kuću i zvone na vrata vodećeg čoveka Dveri u Odžacima i počinju da ga obrađuju za Srpsku naprednu stranku. Kaže, dobro, ljudi, da ste vi svesni kod koga ste došli, znate li da sam ja ovde ispred Dveri, ne znam šta tražite kod mene i cela moja porodica ovde i ovaj deo naselja, svi podržavaju Dveri, odakle si ti uopšte? Ovaj dečko kaže, onako iskreno i otvoreno, pa kaže, iz Novog Sada. Pa kaže, šta ti tražiš, čoveče, ovde u Odžacima, koga ti ubeđuješ i o čemu ubeđuješ i upadaš ovako u kuće, ne znaš ni ko je ni šta je, evo, mi smo potpuno druga politička opcija, ti si došao ovde i upadaš u moju kuću. Evo, znači, to je slučaj koji je doživio ne neki običan birač, možete misliti šta onda doživlja običan birač kada, dakle, poverenik Dveri u Odžacima ima tu vrstu pritiska i tu vrstu upada u kuću. Ono što je sa druge strane karakteristično jeste izmišljanje lažnih listi. Dakle, režim pravi sam svoje grupe građana, neke izmišlja neke svoje stranke i gura neke svoje potencijalne koalicione partnere u samostalni izlazak da bi time potpuno pokrio birački prostor. Dobar slučaj toga je ova famozna lista 1389 na Voždovcu, koja je Vučićeva dodatna grupa građana i koja služi samo da bi uzimala glasove patriotskom bloku, jer 1389 praktično ne postoji. On je sada jedna Vučićeva ulična agentura koja služi za zbunjivanje patriotskog biračkog tela. Tu je Rasim Ljajić koji izlazi samostalno u Voždovcu, koji je Vučićev partner. Tu je sada neke druge grupe građana, kao što je bilo u Zemunu. Napravi se pet grupa građana i svaka oduzme malo glasova. A ono što je karakteristično, svi ti glasovi koji ostanu ispod cenzusa, onda se po onom famoznom izbornom sistemu prelivaju onima koji su dobili najviše glasova. Dakle, svi ti koji povuku glasači ispod cenzusa, oni posle Srpskoj naprednoj stranci ili onome koji ima najviše glasova dodaju još odbornika i tako oni praktično dobiju tu apsolutnu vlast koju uopšte realno nisu dobili prema izbornim rezultatima. Boško, hvala najlepše na ovom uključenju. Hvala vama i želim svaki uspeh u daljem radu vašem radiju. Hvala lepo, prijatno. Evo, čuli ste Boško Obradovića. U osnovi to je ta priča o srpskim izborima. Nažalost, tu priču sam ja čitao još kod Nušića i kod Omanovića. To je nešto što izgleda malo pripada i našoj etnopsihologiji, ali vredi se boriti. Pitanje je koliko se toj borbi može uspjeti. Kaže Marko, pozdrav za režiju Milana, može nešto od bijesova ili pustite malo i Ramba? Ajde Marko, vidimo da li imamo nešto za bijesove, ne znam, Ramba vjerojatno imamo nešto. Pitanje je, Branko kaže, Milane, da li na zapadu postoje škole gde se izučavaju mentaliteti naroda? Postoje instituti, to se ne zovu baš škole, to su instituti i vrlo ozbiljno oni to rade. Ti instituti okupljaju ljude koji su poznavaoci, neki su i živeli na nekom području, da li u Saudi Arabiji, da li u
arapskim zemljama, nekim da li na Balkanu i tako dalje, nije ni važno. To su ljudi koji često i govore jezik, koji su dobro upoznati sa mentalitetom i tako dalje, i oni su često savjetnici tamo. Dobar dan. Halo? Halo, dobar dan. Da li me čujete? Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, Bog pomaže. Bog ti pomogao. Pa ništa, slušao sam vas, evo, po drugi put da se javim. Prejavio sam se prije možda 4-5 dana. Pa bih malo prokomentarisao, ako se slažete, ako ne dozvoljavate, znači, i ovo uključenje predsjednika ili već kako se to kaže. Da, naravno, izvolite. Iz Dveri. Znači, ja apsolutno ih podržavam i daću im svoj glas, samo me strah da ne dođem u situaciju u koju sam došao posle ovih izbora, jer desnu ruku već ne perem godinu dana, pošto sam njom zaokružio Vučića i njegove na prošlim izborima. I onda bih samo hteo da ih pitam, preko vas pretpostavljam da čuju, da li su svesni da bez nekih krupnih promena, znači bez nekih ozbiljnih stvari koje će pre izbora da kažu šta bi uradili, a to je moje mišljenje da posle dobijanja i demokratskog dolaska na vlast bi trebali da zavedu jednu vrstu mekog vanrednog stanja jedno dve godine, i da kroz te dve godine probamo da ovu iščašenu našu srpsku priču od 45. da je vratimo u ležište, da je vratimo nazad, jer kad se ruka iščaši, džabe su sve bandaže, džabe sve, mora znači da se vrati u ležište da bi nastavila dalje da funkcioniše. Ne znam kakvi su im planovi i šta razmišljaju, to stvarno ne mogu vam kažem, nismo o tome razgovarali. Međutim, evo jedno pitanje koje je stiglo ovde, nešto slično onome što vi govorite, pitanje je da li će se Dveri, ako u kojim slučajem dođu na vlast, da li će popustiti pod pritiskom Brisela i Vašingtona. To je jedan u mašinu. Ja, vidite, čovjek ne zna šta će se desiti. Verovatno neće, ali pritisci neće nestati zato što se vlast ovde promeni jednog dana. Znate, pritisci su konstanta. Pitanje je samo kako se neko ponaša pod pritiscima. Slobodan Milošević je balansirao, a od 5. oktobra su gaće pale do članaka dole. E sad, sutra opet najdalje što se može stići, po mom uverenju, ne znam ja šta će Dveri uraditi, ali morat će se balansirati. Pa ja samo hoću da kažem da bi oni mogli da na te pritiske odole, da bi mogli da, iza njih mora da stane narod. Narod koji je spreman da plati cenu za to za čem se opredeli. Narod bi stao, međutim, neka mi neko ne zameri na ovome što... Jeste li 100% sigurni u to? Ne, narod bi stao, nego upravo to hoću da nastavim, nisam siguran da bi Beograd stao. Upravo sam o tome hteo, jer i 99. Mi koji smo bili na Kosovu nismo se pomerili, bez obzira na bombardovanje. Ne, Beograd je opozvao. Znači onog momenta kad je nestala struja u Beogradu, kad su počele grafitne bombe, tada je počelo, a šta će nama sve ovo, ja nikad nisam bio i tako sve ostalo, jer je Tito projektovao Beograd kao kamen oko vrata srpskom narodu. Znači, kompletna ova priča, par dana vas slušam, je povezana, znači, naše selo, natalitet, naša srpska ekonomija, izborni sistem, znači, kad su došli na vlast, prvo što su, oni su to odlično dijagnosticirali, rekli, srpsko selo je majka srpskog nacionalizma. Žena je suština i kamen svega toga. Prvo što je bilo, bile su žene u AFŽ, uskraćena suknja od seljaka, prinudno pravljanje radnika u gradove, doterivanje i guranje u gradove. U gradovima uslovi života su takvi da ako ne radiš, ti si mrtav, i stvaranje tog kvazi građanskog sloja, a onaj pravi građanski sloj, ti isti koji su došli na vlast, su pobili i oteli njihove vile i njihove... Znate, ostaće zauvek otvoreno pitanje da li je taj građanski sloj baš tako pošteno stekao to što je stekao, mi danas to ne znamo. Pretpostavljam da sutra kad bi došle neke nove čike i pokupile imovinu Beku, Miškoviću i tako dalje, da ne biste mnogo plakali zbog toga. Pa apsolutno ne, ali građanski sloj uvek, znači u prvoj toj nekoj fazi prvobitne akumulacije kapitala, uvek je to sumljivo. Ja mislim da su i Rockefellerovi počeli kao konjokradice, ako se ne varam. Nije nemoguće, ja samo mislim da je srpski narod nesrećno, protivprirodno i na silu uleteo u opštu građansko društvo sredinom 19. veka. Nešto što nije pripadalo njegovom unutrašnjem razvoju.
Mi bez uticaja Zapada ne bi ušli u demokratiju još 200 godina. Kao što recimo neki bušmani danas ne bi, on, njima može se uvede demokratija isto kao i drugde, bombarderi, malo, malo, peta kolona i evo demokratije. Ali oni sami po sebi ne bi ušli u demokratiju. Kao što Rusi nikad ne bi ušli u komunizam bez pomoći sa strane. Ja se tu znači slažem u tom nekom delu, da kod nas su neke stvari na silu, na bajonetima donešene, ali one se ne bi primile da smo mi bili oni stari. Međutim, mi nismo bili oni stari i daću vam primjer. Od pre neki dan sam u prodavnici imao razgovor sa čovekom za koga ovako kad ga pogledate na reveru mu je bedž jednog kvazi patriotske priče, pri tome kupuje so, ja pogledam so, paška, so, ja ga pitam, stojim u redu, ja ga pitam, prijatelju, rekao, zašto baš tu pašku, pa kaže, a što da ne, pa rekao, znaš da ćeš da soliš taj kupus sa našim ljudima, znaš da je 10.000 Srba, iako ne i više, na tom pagu pobijeno i ostavljeno najgorim mukama, to on je bio u sklopu Jadovna i svega toga, pa baš pašku, so, pa ćeš time da hraniš decu, I onda sam došao u situaciju maltene neke svađe. Znači, korenite promene trebaju, ali strah me da naši ovi mladi momci kad uđu u sistem, taj sistem je pravio broz i nasledili su ga svi ovi ostali. Kad sistem apsorbuje sve. Razumem potpuno šta hoćete kažete. Teško će se sa tim sistemom izboriti. Ne, taj sistem je u planetarnim razmerama. To što je pravio broz ima neku svoju posebnost. Međutim, pogledajte od 68. godine i na zapadu. Sistem je prvo apsorbovao studente, mlade ljude. Pa je sistem apsorbovao sindikate, pa je apsorbovao levicu. Potpuno je nestao. Sećate se Georgea Marchea, sećate se Dolores Ibaruri, tamo je bila Berlinguer. Tamo na zapadu je bila vrlo jaka levica. Nju je zbrisao sistem, ne tako što je uništio, hapsio, nego što je apsorbovao, učinio ih je slugama sistema. To se slično desilo i ovde. Sistem je ovde apsorbovao sindikate, apsorbovao studente. Studenti više nisu uopšte u stanju se bore i za šta drugo osim za smanjenje školarine. To ste svakako primetili. Apsolutno. I apsorbovao je ovde pokojnu radničku klasu, je potpuno apsorbovao sistem. Ona je prešla na stranu kapitalizma, znala to ili ne znala. I polako apsorbuje sve političke partije u Srbiji, osim možda dve, tri koje još stoje izvan poretka. A one ove koje su navodna opozicija, faktički to su leva i desna ruka jednog te istog tela. I mi se samo u zabludi držimo kao ne glasamo za ove, glasamo za ove. To je taj sistem republikanci i demokrate iz Amerike, to je taj sistem iz Engleske. Naš sistem koji je, ja znači to tvrdim, je projektovan da svako koji ima imalo dostojanstva, ljudskog dostojanstva, mora biti prinuđen ili da se povinuje sistemu i da uništi svoje dostojanstvo ili da napusti ovu zemlju. Mislim da je to tako. U ovom trenutku je to verovatno tako. Tako. I zato ove mlade momke, znači podržavam i pozivam sve te ljude na Voždovcu, svi oni koji nas slušaju, nek naprave još jedan napor, nek razglase, neka kažu, neka agituju u smislu, jako bi bilo bitno da ovog puta uđe se u opštinski parlament. Ja, nažalost, nisam tako optimističan kao moji drugari iz Dveri, jer mislim da zbog prirode stvari cenim da negde biće potrebno oko 3000 glasova za cenzus na Voždovcu. Slutim da će morati da dobiju 5000 glasova da bi im se 3000 priznalo. Ako dobiju 3200, spustit će ih na 2800. Ako razumete šta hoću da kažem. Vi danas morate debelo da pređete cenzus da biste dobili 5,1. Oni moraju da izdupliraju za razliku od ostalih. To vam pričam. Oni moraju da izdupliraju. Ali sada da uzmemo, znači Voždovac je onako reper za čitavu Srbiju, jer zaista je onako reprezentativan uzorak. I Voždovac je jako, jako bitan Vučiću i ekipi, znači oni su sa Voždovca krenuli i jako je bitno, znači zaista tu je na Voždovcu, ja mislim i Zvezdni stadion ako se ne varam, na Voždovcu su Radovi navijači, Zvezdni navijači, Voždovački stari momci, Voždovačka, jako je bitno da na Voždovcu, znači Avala, Podavalski deo, to je taj ruralni deo, tu možete da nađete još uvijek onih Srba kao iz priče, kao iz pripovetki onih Srba sa velikim S slovom. Znači, jako je bitno i pretpostavljam, evo ja vas slušam i preko mene desetak ljudi doznalo za vas i slušaju vas, znači pretpostavljam da ljudi slušaju, da znaju
da se napravi taj napor, a sa druge strane od njih zaista se traži, ne u ovom koraku u Voždovcu, nego samo je bitno u Voždovac da se uđe, da se pokaže da nas ima u Skupštini. Ali je jako bitno da vremenom izdefinišu svoj program u smislu. Glasajte za nas, znači otvoreno, demokratski dolazimo na vas, posle toga 2 godine, 3 godine, meko vanredno stanje, što nijednom normalnom čoveku ništa neće značiti, ali će značiti ovima koji su nas doveli u svu ovu situaciju ovih zadnjih 20 godina. Znači da se reformiše i pravosuđe i policija. Ideja mi se onako simpatična mi je vaša ideja. Ne znam koliko je izvodljiva, ali je veoma simpatična. Ja cenim da bi u slučaju loših parlamentarnih izbora na nekim budućim republičkim izborima ovi mali aviončići bili puni. Znači, to bi krenulo samo tako. Pa ako i mi dozvolimo, oni bi bili puni. Hvala vam lepo što ste se javili. Hvala. A kad sretnete onoga sa paškom solju, znate, što nosi bedž, samo recite, ono, ti si geđa, imaš beđa. Nije bitno ništa drugo. Sad ćemo otići na jednu malu pauzu, samo završim ove poruke koje su stigle. Vučić izjavio u jednoj emisiji na KCN-u da je godinu dana proveo u Londonu. Da li ste možda više upoznati o tome? Nisam, da vam pravo kažem, ne znam ništa o tome. Dolina Lima piše, takav je nickname. Ne znam ko je ovaj novinar što vodi emisiju, genijalan je, pozdrav, ne znam ni ja. Idemo na jednu kratku pauzu i uvodimo Branka Dragaša u studiju. Sirena više nema, ali bombardovanje Srbije i dalje traje. Da li ti smeta što su rasprodata i uništena društvena preduzeća? Što je pola miliona ljudi ostalo bez posla? Što je spoljni dug Srbije porastao za 50 milijardi dolara? Što jedni te isti vladaju Srbijom 12 godina? Što ne postoji razlika između vlasti i opozicije? Ako ti smeta, znaj, prvi put imaš za koga. Za Dveri i tačka. Internet radio, snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduži. Snaga naroda, tačka visi. Darkfuda, da li je bilo bolje za vrijeme druga Tita? Stomu gromova, jelenskih mirovova, svih mi dabrova, sondarija, karamba, karambita, tako mi čukute de vraća i bumljeva Darkfuda, da li je bilo bolje? Na mamac nacije su sakrili ulice, čelične oštre ulice nam zaprcali u guzice, kao ovce nas zavrtališe u posebne torove, sasprave od nas jednoglasne horove. Četiri noge dobre, dvije noge loše, četiri noge dobre, dvije noge loše, četiri noge dobre, dvije noge loše, pokradenim parama voze Mercedes i Porsche. Najveće poltrone su instalirali na televiziju, kao životnu viziju nam nude hipokriziju. Nebeskom narodu su valjeni zemaljski problemi, za pljačku su izmišljeni suptilni sistemi. Predsednik biračima odobrava volju, slika se gled na naftorosnom polju. Pred izbore evo je boga mi prevara nova, naivnim penzionerima se dijeli sića lova. Stomu gromova, jelenskih mirovova, sikni dabrova, sozdarija, karamba, karambita, tako mi čukunde de vraća i bubnjeva Darkfuda, da li je bilo bolje za vrijeme druga Tita? Stomu gromova, jelenskih mirovova, sikni dabrova, sozdarija, karamba, karambita, tako mi čukunde de vraća i bubnjeva Darkfuda, da li je bilo bolje? Ista ploča, ali druga strana, udružena zavjera, cije Vatikana. Štedišama su opet oteli devize, za uzvrat su dali stručne ekonomske analize. Napredna inteligencija išćerana iz zemlje, na njihovo mjesto je uspuzalo podzemlje. Poštenom čovjeku je ostalo samo da plače, ili za dešenje da kupi kanapče. Kao utjeha nam je poruđen loto sportska prognoza, radioestezija, horoskop, hipnoza, redovit ubikano, klisovine, ispred privatnih banaka, jezde i da fine. Ako je
je zemlja čamac, znamo ko je kapetan. Što smo bliže brodovu, on je više sretan. Duboko uveren, kormilari u mnogosedu. Do koncere, veslači govna jedu. Al na jednom je stao, trgnuo se. Preostaje jedino da ugasiš TV, odmoriš mozak i maneš se od budala. Prvo te urat matere i napravi invalida, onda nisu u stanju da kažu ni hvala. Ugasi TV, vidiš da te truje, pristojnog čovjeka na teruju da psuje. A onda će oni kao Hitlerča u Česku, s položaja pasti u zlarnu i tresku. Isto mu bilo na jelenskih mirova, si ti da brova so zvaja. Karamba, karambita, tako mi čutu gde te vraća i umnjeva dar kuda. Da li je bio bolje za vrijeme druga? Stovu gromova jelenskih mirova, si ti da brova so zdarija. Karamba, karambita, tako mi čuđu da te vraća i umnjeva dar kuda. Da li je bilo bolje za vrijeme hiromanita? Stovu gromova jelenskih mirova, si ti da brova so zdarija. Karamba, karambita, tako mi čuđu da te vraća i umnjeva dar kuda. Da li je bilo bolje za vrijeme druga? Stovu gromova jelenskih mirova, si ti da brova so zdarija. Karamba, karambita, tako mi čuđu da te vraća i umnjeva dar kuda. Stovu gromova jelenskih mirova, si ti da brova so zdarija. Karamba, karambita, tako mi čuđu da te vraća i umnjeva dar kuda. Da li je bilo bolje? Radio Snaga naroda. Poštovani slušalci, vraćamo se u emisiju Gnev Srbije. Moj i vaš današnji gost, kao što sam najavio, je Branko Dragaš, ekonomista i, da kažem, jedan od, čini mi se nekada u stvari da su te još ono malo zdravog razuma i pameti i patriotizma što je ostao u Srbiji da je sabijeno u neke enklave. Branko Dragaš je naime pre jedno, imali 20 dana, dobar dan Branko, za početak. Imali 20-ak dana ono da je Malagurski tako i druga emisija je zabranjena. Zabranjeno, zato molim te da... To sam teo prepričao na drugu epizodu, ono smo ne, vidjeli... Ne, da ne bude, da dok ja govorim da ne upadne policija, da. A, može se desi, bivalo. Kaži mi, šta je u toj drugoj emisiji bilo toliko strašno? Ti si u prvoj objasnio fantastičnu mehanizam krađe, što kaže vizualno. Prvi put smo videli kako to izgleda kao računica. Druga je stvar kad se prepriča, šta je u toj drugoj bilo toliko spojeno? Druga emisija je bila o krađi preko Narodne banke, financijski tokovi, znači preko repo operacije Narodne banke, u kome sa našim parama, koje da pojednostavim, naše pare iz devizne rezerve izbace u svet i kažu ne smete da pitate gde mi to držimo, to je državna tajna. Recimo tih 10,2 milijarde evra. A onda drže po kamati od 1%. Znači pare države, pare ovog naroda. A onda te pare prebace te banke. Strane prebace multibankama, to su velike te banke. A multibanke prebace komercijalnim bankama, samo to se ne vidi sa novi 1%, to je 2%. Onda te komercijalne banke s polja ubace pare nazad u Srbiju, ali sad po 4%. I te banke dobiju te pare po 4%, te strane banke koje se ovde kod nas nalaze, a onda one te pare prodaju Narodnoj banci, iste pare koje su izašle napolje, prodaju Narodnoj banci za tako što im puste devize, a u kontri dobiju dinare. Znači to su dinari deviznog porekla. Tako znači, se nekad zvalo u ono vreme. Jest. I sada imaju pokriće devizama koji su oni prodali Narodnoj banci i kupe onda te blagajničke zapise u repo operacijama na to finansijskom tržištu, kupe sa kamatnom stopom koja je dostizala i do 22-23%, danas je, ne znam, 11-35% i tako dalje. Znači, i sad oni imaju zaradu od 4% do 23%. I to kad uzmeš na godišnjem nivou, oni su znači tako pokrili preko, te operacije su krenule negde, recimo da kažemo, snažnije 2004. Znači, oni su po mojoj proceni preko 4 milijarde evra tako oprali para iz Srbije. Na našim parama su uzeli novac. Mislim da je to bilo za njih presudno da zabrane. E sad, možda se obrukam, ali ti ćeš me ispraviti. Nije problem. Koliko se sećam, postoje neki propisi da se devizne rezerve Srbije ne mogu plasirati kao komercijalni krediti. Da one služe... Ne, ovde se to ni ne vidi. Znači oni se faktički... Ali pa se to radi. Da, pa, znači u tome je pljačka i u tome sve što sam sad izneo, znači to narod ne može da vidi. Znači oni kažu, devizne rezerve mi držimo kod sigurnih banaka napolju. Šta je danas sigurna banka? Deutsche banka je recimo u septembru pokazala minus, znači sa dugovima i ostale preko 435 milijardi
evra. Deutsche Banka recimo ima u trulim asetsima, to su znači u trulim papirima, preko 70.000 milijardi evra. To će, kad Deutsche Banka bude pukla, to će biti haos u Evropskoj Uniji. Da. Znači, i šta oni sad kažu? To je na sigurnom mestu. Čekaj, su to naše pare? Da. Pošto to, nama MMF rekao da mi držimo tamo. Čekajte, zašto bi mi držali tamo? Drugo, zašto je to tajna? Zašto je to tajna od ovoga naroda? Gde vi držite državne pare? Ako su to vaše lične privatne pare, niko nema prava da vas pita. Nego, ako su to državne pare, državne rezerve, znači to kad ih, ja sam odmah počeo tamo negde 2001. da postavljam pitanje, gde su naše devizne rezerve? Zašto bi mi držali tamo devizne? Zašto mi devizne rezerve ne kupimo zlato? Pa zlato deponujemo u Narodnoj banci Srbije, u Kralja Petra, recimo, deponujemo zlato i sad mi imamo zlatne poluge, takve, takve, takve. I onda nam treba neki kredit za neku investiciju dobro i nešto, mi onda izađemo na svetsko tržište i mi kažemo, evo certifikat da mi imamo zlato i tog trenutka svi investitori takmiče se na bazi zlatnog pokrića da kažu, ok, mi ćemo da vam damo kredit po uslovima. Zašto? Znači, onda si potpuno obezbeđen. Po tvojom kontrolom su devizne rezerve, jer su u zlatu koji ima konstantan, o sad što je došlo do pada, to su špekulativni padovi, jer će zlato imati takav rast da će svi oni koji ulažu u zlato videti kakav će profit tu da imaju. Dakle, i kad ih pitate, a gde su te naše devizne rezerve, kaže, pa to je državna tajna. A kad kažeš, a zašto ih držite na polju, oni kažu, pa znate, devizne rezerve nama rekao MMF. A ko je vam je rekao MMF-u? Tamo neki birokrata, neki neznalica koji je dobio zadatak od velikog brata da kaže, vi morate da izbacite pare napolju. I kažete, ali mi ćemo mnogo bolje upravljati deviznim rezervama nego MMF. Da, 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 da. Oni kažu, ne, to ne može tako da bude. I kao, ne mogu se devizne rezerve koristiti za privredu. I to je u stvari dokaz da to nije Narodna banka Srbije nije ni narodna, a nije ni banka. Ona je menjačnica za pranje novca, jer ona ne vodi kreditno-monetarnu politiku i to je ona cela priča koja je već data u prvom onom serijalu u revoluciji, znači da sam pokazao da familija upravlja svetom preko banaka, s jedne strane znači kroz financije, s druge strane ako nećeš da prihvatiš njihov model, znači preko Pentagona koji interveniše, i sa treće naše politikom preko Bele kuće, postavljajući marionetske okupacione vlade, kao što mi danas imamo okupacionu vlast u Srbiji, koja je, o njoj pričati, to je već potpuno besramno. Ovo što si ti objasnio i ono što sam ja vidio u onoj prvoj epizodi revolucije, običnom čovjeku on malo zna o tome. O tome malo znaju čak i prosečan, diplomirani ekonomista ne bi mogao da smisli takve konstrukcije koje su pravljene. Ruku na srce, ne verujem da su Dinkić, Vlahović, onaj mali ko se zove nešto, može patak da ga kljucne za rikverc, Đelić. Đelić, da. Oni to nisu mogli smisliti. Ko su oni koji ih uče? A to je model. Znaš, to je model koji je već od 70. godina. Aha, znači 70, to je model. I oni su tu samo dovedeni i oni uzimaju mrvice i presretni su što kradu i oni su potpuno beščasni ljudi, nemaju morala, nemaju osjećaja prema svojoj državi i oni su tu. To su ekonomske ubice i posle onog ispovesti znači mi nema šta više tu da prije, on je čovjek dokazao da su oni školovani ekonomske ubijice, znači oni dolaze, oni su školovani da dolaze u nacionalne ekonomije i da ti savjetuju sve ono što je najgore da bi ti potonuo. To je kao daleko bilo kada bi lekar umjesto da pacijenta svoga daje mu najbolje lekove, on gleda da što pre taj pacijent umre da bi on se dokopao njegove imovine. Eto, ako mogu najbanalnije i najbrutalnije to na taj način da kažem. Znači, to je jedan model koji kaže, vi ćete primeniti taj te recepte, to je takozvana šok terapija, sećaš se kako su operacija bez anestezije, ja sam rekao Đinđiću, ja stvarno to ne mogu da slušam, te budalaštine, jer ja sam to video 90. godina, pošto sam u biznisu od 84. godine, i to je meni bilo jako interesantno, ne znam, tamo Klausa sam se upoznao 90. godine, i on kaže, jel možete sad tu da pomognete, dolazi MMF, dolazi ovo, i on je htio da napravi jedan međunarodni tim stručnjaka, ja sam ušao tu u Pragu, i sad sačekujemo mi te ljude iz MMF-a dolaze i onda ona jedan iz MMF-a kaže kako je, znači mi se nalazimo u Pragu, on kaže kako je Poljska lepa država. Ja kažem, koja je Poljska? Pa mi smo, pa ovo je Prag. Pa kaže, da, pa Prag je glavni grad Poljske. Ja kažem, ne, čovječe, mi smo u Poljskoj, to je Češka. Mi smo u Pragu, to je Češka. On ne može da razlikuje, znači on ne razlikuje Srbe, Slovake, Slovenije, nikoga ne razlikuje, prvi put je. Ali on je dobio zadatak.
I on je dobio zadatak, to je taj Jeffrey Sachs sa kojim ja sam se ja sukobio, još Anti Markoviću. To, jednostavno, to su ljudi koji dobijaju zadatke, ubice ekonomske, idite, uradite to i to. Ja sam rekao, s tim Jeffrey Sachs, ja sam taj veliki sastanak, kad me Ante Marković pozvao, gde je bio prisutan i Jeffrey Sachs, ja sam izašao i rekao, ma s ovim ludakom neću da razgovaram, vidio sam da dečko nema pojma. Znači, savjetovao je sve vreme šta treba da se radi da bi se ubile nacionalne ekonomije, a danas je specijalni stručnjak, čak je kandidovao se za Svetsku banku, ima tekst jedan koji se napisao, da on bude taj kako da se pomogne siromašnim zemljama u, koje su dovedene takvom ekonomskom politikom u, u takvo stanje. Sada to je spasa. Stvarno, a sada on to spašava. Tako da, jednostavno, ti gmazovi naši koji to prihvate, to su ljudi bezčašća, nemoralni, i oni su, ja sam odmah posle 5. oktobra, znači do februara sam, negde s krajem februara 2001. godine se napustio sve to i rekao sam, ja ne mogu tome, tome da učestvujem, isto tog trenutka sam zabranjen sve do današnjeg dana. Branko, jedna stvar mi nikako nije jasna. Ja nisam veliki poznavalac ekonomije, znači dobar sam poznavalac političke ekonomije, što sam morao da učim, o finese ne znam. Međutim, Jugoslavija, ona SFRJ, je, ako se ne varam, najbolji nacionalni dohodak imala negde u vreme, ajde kažemo gore dole, 1700 dolara po glavi stanovnika, da smo spadali neke srednje. Odakle nama danas kad ne proizvodimo ništa 4000 evra po glavi stanovnika? Pa to je naduvano, znači bruto domaći proizvod se naduvava u Srbiji i sve se falsifikuje, tako rade. Znači oni rade isti model kako se radi u Americi, na Wall Streetu se trguju sad samo kompjuteri, više to uopšte besmisleno je, znači vi imate da je po moje nekoj proceni 2,5 milijardi dolara imate hartija bez vrednosti koje, koje je kolo. Ja sam imao negde u martu 1991. godine sastanak na, pošto sam bio predsednik prve privatne banke u Istočnoj Evropi, okretao sam dosta veliki novac po Evropi, po svetu, na tržištima, i onda su njima, ja sam bio njima interesantan, ja se tada otvaralo istočno tržište, Rusija se, Sovjetski savjet se otvarao, posle počeo da radi financijske transakcije, i onda sam ja imao taj jedan sastanak i neki ručak koji su oni pola godine su tražili da ručamo zajedno, ja sam prihvatio i obavili smo razgovor, ja sam ustao sa tog ručka posle 35 minuta, izašao iz demonstrativno napolje, rekao vi ste banditi, ja neću s vama da sedim, a ne da radim, iz prostog razloga, znači to je jedan model u naduvavanja, fiktivni računi, sve fiktivno, štampanje dolara bez pokrića, štampanje evra bez pokrića i svi izveštaji, znači, se naduvavaju. Tako da sve ove revizorske kuće, to sve treba krivično goniti. To bi bilo isto kao kad odete kod lekara pa vam kaže idite u laboratoriju, a da onaj dole što vam radi krvi mokraću uradi lažne nalaze. To je isto to. Znači, to je jednostavno krivično delo davanje lažnih podataka. Međutim, sve se falsifikuje, pa tako i bruto domaći proizvod. Naš bruto domaći proizvod, oni prikazuju, ajde da ga uokvirimo na 32 milijarde evra, što je potpuna laž, zato što je dinar precenjen. Znači, kurs od 114, nažalost, je potpuno nerealan kurs. I on je uništio srpsku privredu i, jer vi kad uzmete poređenja, ne znam, stan od 45 kvadrata, plaćali ste, ne znam, 400 dinara, danas taj stan plaćate 6000, sva opterećenja na, na tom stanu. Znači, to je neki rast od 1300%. I tako dalje. Znači, ako poredite recimo, ne znam, Sava, hleb koji je koštao se, tamo 7-8 dinara, koji danas košta 400 i tako dalje. Znači, vi imate jednu, u robama kada gledaš, znači ti imaš jednu ogromnu, ogroman skok i narod kaže, svaki dan kad uđeš i ti vidiš recimo kad ljudi izlaze iz prodavnice, gledaju račun. Zato što stalno ta inflacija, znači ona stalno jede i stalno cene idu gore, a objasnit ću ono što masovno ekonomisti, kada ga pitaš šta je inflacija, to je rast cena. Nije tačno. To nije inflacija. Inflacija je kad ti dođeš na posao u 8, recimo, i radiš, ne znam, do 16 sati, i tog dana ništa ne uradiš u tom preduzeću, da li je kod privatnika, to će teško ići, zato što ono, neko mora to da plati. Da li može seljak da izađe na njivu i da bude 8 sati na njivi, a ništa da ne uradi na toj njivi. I da kaže, e sad ja očekujem da tu dođe neki... Znači, to je jednostavna logika. To je isto sa ekonomijom. Tako kad kažeš, ja se ne razumem u ekonomiji. Ne, svi se razumeju ljudi u ekonomiji. Levi, desni džep. Levi daje, desni prima. De, šta mi je ostalo, to je to. Znači, to je prihod, rashod. Čim je prihod, rashod, ide matematika. I šta sad oni rade? Oni, znači, naduvavaju bruto domaći proizvod, da bi prikazali kao veću mi imamo, znači prikazuju ga u cenama koje su inflatorne.
Znači cene koje stalno rastu i onda se taj balon se naduvava i ti se, a držiš kurs nisko, na 114 ga držiš da bi kao zaštitio građane i ti imaš sada jedan puta da tebi raste prinosi u evrima zato što kurs stoji, a tvoj u stvari, a narod osjeća da je sve siromašniji siromašniji, čak u vreme hiperinflacije koja je zlo, hiperinflacija je zlo, ali u hiperinflaciji je bilo ko brže radi. Znači, ko brže radi, taj, znači, taj može da opstane. I onda sad, znači, ako u 9 već menjaš, u 10 nije to, u 11, znači, hiperinflacija je zlo. Ali isto zlo je ovo sa što se radi, da ti ubijaš svoju ekonomiju, totalno, sve zamire. Znači, sve zamire da bi samo određeni krugovi mogli da rade i da bi se oni pokazali kako su uspešni, ili sad imaš u posljednjih ovih, znači, od 2004. 5. godine, da su nastavili politički tajkuni. Tipa Đilasa, Petrovića, znači ovih koji dolaze iz politike, koji veze nemaju sa privredom, ali su oni znači reketirali ove koji su došli iz privrede i plus nametnili se u medijima, u ovim onim gdje su bili glavni feudalci, gdje su uzimali svoju proviziju. Ja sam se pitao, prvo, slušam Jorgovanku Tabaković koja kaže da su cene skočile unazad godinu dana za 5%. Ne znam kakav je metod obračuna. Pa metod obračuna je Excel, ne znam, žica, fi, osmice, ili ne znam da je građevinski materijal otišao, pukle sve ciglane i ti sad uzmeti i kažeš evo, došlo je čak i do pada cena, određe ljudi prodaju sa zaliha i tako dalje, a sa druge strane životni standard je godišnje ide preko 30, 35 do 40%, to je definitivno tako, jer građani osjećaju kako jednostavno davimo se. Ne možemo više da izdržimo. Golim okom vidiš da ne možeš da kupiš. Ne možeš. A opet s druge strane 5% skok cena. Pa ne, to su njihove poznate laži. Tako da to, znači, uzmeš u, znači uzmi ono što direktno pogađa životni standard. Znači, što je lekove. Potrošačku. Tako je, da vidimo mi šta je to. Prvo, to je laž potrošačka to, ta korpa. Dajte ono što je najosnovnije u toj potrošačkoj korpi. Pa i ono što je infostan, što je, znači to svakoga dana cene klize. Namjerno su puštene cene klize i oni sada to predstavljaju u proseku nekom zato što građevinska industrija je pala. Mi si pitao ti nekada, ja to svaki dan se pitam, ovi svi eksperti, poznavaoci, od Jorgovanke Tabaković preko Đelića, Dinkića, Vlahovića, PPVA, kogod hoćeš ih ima, zašto kad tako sve lepo znaju? Ne odu privatnike. Oni s drugima savjetuju rizik, savjetuju muku, savjetuju avanturu ekonomsku. Zašto oni sede na budžetu kad toliko znaju? Pa ti kad znaš, tebi u interesu zaradiš danas milion dinara, a ne neku bednu platu od 100.000, 120.000. Pa isto to pitanje možemo da vidimo za čuvene novinare, tvoje kolege, ekonomske analitičare. Znači, to više ne može da se gleda kad krenu sa Mišom Brkićem, Ćuli Brkom i ostalim momci. Ako ste vi tako pametni, a dođite kod nas, evo ja sam 30 godina na tržištu. Ali tu pamet pokažete na tržištu. Nego imamo znači slučaj. Znači, evo sa kao ovaj na pravnom fakultetu, znači 650.000 dinara plata. Ja vam kažem da to njemu trećina plate, sigurno, jer on ima, znači, pravni fakultet po upravni odbor, privatizacija ova, ona, pa stranka, odbori tamo, vamo, ona, znači, oni u proseku tuku između 10 i 25 hiljada evra, ti isti koji se pojavljaju, i to sve sa budžeta, i onda se pojavljuju i onda kažu, drage, šta, kak to priča, to je sad demagogija neka, izađi ti na tržište, znači, jer predaješ na državnom fakultetu i pričaš nama da mi svi treba da budemo privatnici, izađi, dođi kod nas na tržište, pa da mi vidimo tu tvoju pamet. Pa ti ne bi zaradio tog dana da popiješ čašu vode i parče da uzmeš. Znači, to je poenta cele priče. Znači, to su paraziti, to su jednostavno ljudi koji majstori za pražnjenje budžeta, politički ostrašćeni, jer su uz politički ološ koji dobija zadatak da u ovom trenutku uništi Srbiju ekonomski i završi tu čitavu priču, i onda vi dobijate jednostavno monopolizovano, znači mediji su svi kompletno zatvoreni, znači ne samo da u vreme Miloševića je bila tolika sloboda partizanskih medija, ja sam imao prosječno u vreme Miloševića oko 120 do 150 gostovanja u tim partizanskim studijima po celoj Srbiji. Mene danas apsolutno, evo, ti si jedan od retkih koji smeta da gostuje, da ima Lagurski, odnosno i Marić, i eto tu se sve za i dobro izrenjeni na dana i tako tu se sve završava. Meni ajde pročitaj mi još par pitanja stiglo pre nego što si došao, pa imam jedno pitanje za gospodina Dragaša, naime ja podržavam Dveri srpski, znam da ih i gospodin Dragaš također podržava. Interesuje me da li je moguće finansijski podržati Dverene na sličan način, da recimo uz pomoć Dragaša i njegovih kolega startati jedan poslovni projekat uz pomoć kojeg bi Dvereni finansirali i sprovodili svoje političke i humanitarne akcije. Recimo,
da se taj poslovni projekat započne negde u Šumadiji i ako se uspe da se ljudi iz Zvezdara počnu valjda da prave mrežu sličnih poslovnih projekata i tako stvore jak sistem samofinansiranja. Pozdrav i hvala za odgovor i neka vas Bog čuva, Dejan Janković. A vidim, ne može se meša politika i biznis. Ja sam bio 90. godina, znači i sponsor i donator crkve, crkvenih dešavanja, manastira, podizanja u Nimniku, manastir, znači zahvaljujući se meni podigao, u Krka smo renovirali i tako dalje, znači to je stvar sada, biznis mora da se odvoji od politike, izuzev kada je znači država u pitanju i državna strategija. Tako da mi moramo ovde znači prvo da postavimo politički model šta treba da se uradi. Ja bih voleo i o tome da govorimo i druge strane znači prvo kako nešto treba da se uradi. To je ekonomski program. Jer ako mi sada ja mislim da je cilj gostovanja danas ovde da vidimo da ima izlaza. Da pričamo Jorgovanu Tabakezić, da pričamo o to, znači oni su šizofreni i oni će doživeti takav će znači to smo već sve gledali u poslednjih 25 godina, ja? Znači, non stop ista priča. I to neka naduvava on tu, ja ga zovem Aca prvi Dremoser, neka on naduvava tu svoju egoističnu, narcisoidnu prirodu, ali to će tako da se izduva. Jer jednostavno situacija je dramatična. 75% građana Srbije ne zna za koga da glasa, budžet je u katastrofi, znači nije tačno da, oni su juče objavili da 155 milijardi je budžet dinara u minusu, ne, a konsolidovani budžet. Znači, zamislite... Sa anuitetima. Da, konsolidovani budžet, znači sve ostalo. On uzme da 160 milijona evra Sartidu, to nigde ne prikaže. On uzme kredite, ne prikazuje svoje obaveze. Znači, raste, to je ona opasnost u kome se mi sada nalazimo i gde, kao ljudi koji promišljamo šta može da se desi. Znači, najopasnije je da dođe do unutarnjeg obračuna u okviru srpskog naroda. Znači, da ova ekipa koja je danas na vlasti, ona je spremna na sve. Ona je izjava, dajte mi 45 minuta da on uđe dole. Za mene je drastična izjava koja govori o nasilju koje će se spremati ovde prema svima nama koji suprotno mislimo. Pojava crnih džipova u Vrbasu, u Mitrovici, to je odličenje jedne politike, jer mi znamo dečka kad je bio na vlasti, kad je zabranjivo štampu. Znači, jednostavno, on je psihijatrijski slučaj i struka treba tu da progovori. Isti je slučaj i sa Tomom Nikolićem i sa ovim malim Slobom. Znači, oni imaju problem jer su ucenjeni i mi treba kroz ovakav tip radija znači, da širimo buđenje naroda da ide. Da se, a onda na toj nacionalno patriotskoj isto treba napraviti, ja sad pišem niz tekstova o tome, da raščistimo to. Neću da sedim sa udbašima iz 90. godine. Neću da se, nama treba moderna Srbija. Nama treba, mi imamo 4-5 milijuna na ljudi napolju. Nama treba ljude Srbija koja će se strahovito brzo razvijati. Ja iznosim ekonomski program koji može razviti Srbiju u 10 godina. Vrlo jednostavno. Rekao si da ono što sam objašnjavao je svima jasno. I meni ljudi prilaze na ulici i kaže nama je sve jasno. Pa jasno, zašto je jasno? Zato što je jednostavno. Nije narod glup. Oni polaze od toga da je narod glup. Naš narod jeste povodljiv. Pa glasa za šoljicu kafe. To jeste povodljiv, to je lošo. Ovo je jedan istorijski narod, ovo je jedan hrabar narod, ovo je jedan narod, inteligentan narod je. Nije tačno da smo mi glupi, nego jednostavno, znači, prevareni smo. Ko je alternativa, za koga da glasam, za koga sledeći, na koga da glasamo? Znači, mora da se napravi jedna nova politička priča na novoj modernim osnovama. Sve što sam napisao 2008. nagovestio krizu, znate ko je primenio? Island. Uzmite pa čitajte šta je Islam dura. Ja neću da kažem da je Islam čitao mene, nego to je duh vremena. Znači, nama treba, evo šta je uradio Beppo Grillo, ovaj u Italiji, komičar, šarlatan, zajebant, ajde da ubodim narodni izraz, ja smo na narodnom raju. Znači, on je jednostavno rekao, ma ovi političare, evo im ga na, i odmerio mi. I to je bio njegov izborni slogan. Evo vam ga na, svim političar. Jesi se bavio politikom, ti si zaražen virusom, neću da čujem za tebe uopšte. Ovo je novo doba, elektronsko doba. I šta je on izašao? On je rekao, idemo da se zezamo i da pokažemo da su političari ološ, stoka i ostalo, bez obzira levica, desnica, to je sve potpuno isto. I on je izašao. Znači, imam čoveka iz Trsta koji je bio u njegovom izbornom stavu, moj drug. I on kaže, mi smo išli na to dobijemo 500.000 i da napravimo feštu. Oni su dobili 10 miliona glasova. 25,55% ljudi je glasalo za njih. Zašto? Što znaju da su političari ološ. Što znaju da su političari, to su gori banditi od kriminalaca. Ja sam u Zemunu rođen, pa igram slučaja sam znao sve te žestoke momke, kako su ih zvali još 70. godine. Ali oni su imali kodeks. Znači, oni su imali kodeks, ovi nemaju nikakav kodeks. Mi se nalazimo, posle 7522 godine naše
tradicije. Mi smo istorijski utemeljeni ovde. Mi smo drevni narod. Mi nismo pali sa nekih brda ovde. To je poenta. E, mi se nalazimo u najgorem trenutku. Jer posle uništavanja ekonomskih ubica, ekonomije, oni sad hoće da kulturno da nas genocid izvrše na sopstvenim narodom. Znači, to je sad ovo četvrto. Aha, Gavrilo Princip ubio trudnu ženu. I sada počinju romani i drame o tome kako je Gavrilo Princip ubio. A niko neće da kaže da to bila okupaciona vlast koja je izvlačila sve živo, koja je maltretirala, ubijala i tako dalje. I iz tog konteksta treba gledati taj čin koji se desio. I mi sad imamo, znači mi se nalazimo u jednom ključnom trenutku. Ili ćemo se znači pomiriti da ovakva situacija rasturit će totalno Srbiju, Sandžak, Vojvodina i tako dalje, 73% naroda je nezadovoljna, ne zna za koga da glasa, pojavljuju se ponovo profesionalni Srbi koji puše tompus, voze se privatnim avionima i pričaju mi o tome da su ovi izdajnici, oni su iste barabe kao i ovi. I kad ti kažeš da, ali oni su barabe, jer ja te barabe znam već od 90. godina kako su pare uzimali od ovoga naroda, ajmo mi na toj sceni, znači ova scena je potpuno, da su izdajnici, da su okupatori, to je potpuno jasno. Ali ajde sad, za koga narod? Narod mora neku novu alternativu. Ta nova alternativa mora biti nepartijska. E, Milan i Branko su sad došli, ovaj je predsjednik, ovaj je potpredsjednik, svi ostali su robovi, trče za nas. To smo već videli, momci, to je dosadno. To nećemo da... Znači, nema više... Moja ideja je direktne demokratije. I to sad Islam sprovodi. Nema više političaricu u elektronskom dobu biti političar profesija. Gospodine Dragaš, vi treba da budete 6 mjeseci na tom i tom mjestu u nacionalnom interesu. Da tu budete. Sa platom od 25-30 hiljada dinara koliko država mora da, može da vam da, izvolite na taj način pomažete državi. I, god, i nikad, taci nikada više u tome. Znači, to je jedna potpuno nova ideja. Ajmo oko te nove ideje da se okupimo. Jer smo posle 5. oktobra svi prevareni. Znači, kako nešto uraditi? Da bi to nešto uradili, to je pitanje, znači politike mora jedino preko političkog tržišta. Ja imam prijatelja iz Chicaga, mi jako dobroga i on kaže, ja se ne slažem sa time, ja ću tebe podržavati, sve to okej, okay, ali to mora da bude jedan državni udar. Jer ovo što juče pre neki dan bilo u Vukovaru, to je tihi državi pokazivanje državnog udara. Jer oni su išli, oni njima su sprečili. Oni njima rekli, e da vidimo ko je tu jak, ako tu nije jak. Znači, ja ne verujem u mogućnosti državnih udara u Srbiji, mislim da bi bilo katastrofalno po nacionalne interese, ali verujem u jednu parlamentarnu, tržišnu borbu u nenormalno teškim uslovima sa ljudima koji su potpuno izdali državu, naciju, prodali naše Srbe na Kosmetu dole i dalje urušavaju ekonomiju. E sad ako smo se tu dogovorili, da kažem, e to je ta nova alternativa. I da građanin kaže, mi ovo radimo samo zbog toga da bi napravili principe kako će funkcionisati država, a ne zato da Milan i Branko zamene ovog i onoga. Kalif umesto kalifa. Tako je, neka promjena političkog sistema kompletno. E, ajmo da vidimo sad u ekonomiji šta mi možemo da uradimo. I to je onaj moj teren gde sam ja ubeđen da mi možemo sa sadašnjih realnih 16 milijardi. Znači, Srbija, 7,1 miliona građana Srbije pravi 16 milijardi evra. Moj predlog je da 7,1 milion građana Srbije bude organizovano i za 10 godina da pravi 200 milijardi. Ti si mi jednom pričao na Fokusu i meni se to dopao, mada moram kažem da u celoj toj tvoji, to ćete pitati posle. Rekao si da čak i onaj koji je invalid može nešto da doprinese, može. Da svako može danas nešto da da zemlji. Apsolutno. Pa i sebi na kraju. Naravno. Međutim, i pratim tvoje tekstove i moram ti kažem, ne bi me iznenadilo da si u srednjoj školi tamo dobio neke nagrade iz srpskog. Jo, tekstovi su ti duhoviti, inteligentni. I moram da primetim kako vreme prolazi, sve više, pretpostavljam da je to tvoj neki lični revolt, sve više sa ekonomije prelaziš neku moralnu stranu stvari, vidim da te mnogo ljudi... Pa to je jedini, moral je jedino što može da nas spasi. To je kostur koji drži... A posle ekonomija, znači neko može, pa gledaj, neko može da bude dobar pisac, a da bude hulja, je li tako? Neko može da bude dobar režiser, a da bude moralna hulja. Neko može da bude dobar hirurg. Tako i ovdje. Dobar epopeva. Znači, mora, da bi izašli iz ove situacije, mora da bude ta moralna vertikala. Znači, i ta moralna vertikala mene košta već 30 godina, mene, moju porodicu, sve, znači, to je košta zato što si mora... Ja, da li je moguće da ja u ovoj zemlji ne mogu da dobijem ni jedan posao? Znači sad ima jedan postupak, ja, mi damo najbolji uslov, on kaže, pa znate, ali niste na spisku agencije za privatizaciju. A ko odlučuje to u agenciji za privatizaciju, neki tamo, kojim ja se ne sviđam. Znači, jednostavno, ne možeš da dobiješ, ako nisi u njihovom, u kombinacijama, ti ne možeš ništa da dobiješ. Radi se to. Srušiti te monopole... E, to je usko grlo, Branko. E, u celoj tvojoj priči, meni samo jedna stvar nije, slaže se. I to što pričaš o neposrednoj demokratiji, veruj mi, mnogo ljudi je to čulo i zvalo me u emisijama da kaže da im se to dopada, da tako treba bude.
Međutim, onaj čvorni moment je kako će politička elita da da ostavku da bi se, zatim misliš da oni neće braniti svoja mesta i svoje privilegije? Čekaj, gledaj, znači mi imamo ovako, mi izlaz iz ove situacije, prvo buđenje naroda, prvo, nemojte da glasate za njih, izvini, ako ti za šoljicu kafe glasaš za njih, onda si isti kao on, kao i oni. Ne zaslužuješ ni tu šoljicu. Jasno, ne zaslužuješ ni tu šoljicu. Znači, ako smo došli do toga da nećeš da glasaš za njih, da isključi televizor, nemoj da gledaš velikog brata Farmu, nemoj da gledaš sve to. Uzmi, slušaj ovaj radio, uzmi, čitaj nešto. Počni da čitaš nešto, uzmi Dostojevskog čitaj, uzmi čitaj Crnjanskog, uzmi... Rešaj ukrštaj reči, sve bolje. Ali nemoj da budeš na infuziji sa njima. Znači, to je broj jedan, buđenje naroda. Drugo, da nisu svi ološ, nego samo politički ološ je ološ. Da tu među narod, a ko će kao? Čekaj, kad ovakvog naroda koji ima takvo bogatstvo, gde sve sreće naš narod i na kakvim mestima po svetu, da ti pamet stane. Ti si sad naš narod sveo na to da smo mi svi tupaje, da smo mi svi oro. E, a preneli ste oro, jeste. I svi su se smejali za oro, da. Šta ubijanje nacije. A zašto ne prenesete ovo od pre dva dana sa Harvarda, gde ni jedan od tih mali debila sa Harvarda, koji su plaće, ne zna. Pazi, na Harvardu. Pita ih koji je glavni grad Kanade. Da bi samo jedan rekao, pa je to Toronto. Znači, to je ta komercijalna civilizacija potrošačka, čiji sam ja radikalni kritičar već 20 i nešto godina, znači gde nas oni, kao u onom Huxleyjevom vrlo novom svetu, alfa, beta, gama, svode, znači na robote, na debile i tako da, posebna, to posebna emisija o kojoj mi možemo da pričamo, to je opasnost u kojoj ušla civilizacija. Znači, ovde se mi danas nalazimo, jeste, znači, mora da se pobede oni na izborima. Da bi se oni pobedili na izborima, moje lično mišljenje, mora da nastane neki nacionalni front. Ali na tom nacionalnom frontu prvo mi moramo da raščistimo. Ko je tu lažni patriota, ko uzimo pare, ko nije... Da mi pođu, neću da sedim sa udbašima. Neću da sedim. Ok, ne mora ni da nas... I sada smo mi krenuli, jedna grupa, napravili smo ekonomski pokret, idemo dok ljudi traže to od nas i mi kažemo ovako, to će biti jedna nepartijska pokret, da vidimo, da okupljamo ljude koji su sličnog stanovišta i da polako u nečemu što zajedno mora da nastane, damo neki svoj doprinos. Jer priče su sve ispriče. Mi sad ceo utrošimo emisiju o njima. To je potpuno bez... Šta su rešenja? Rešenja su nova promjena. Znači, mi živimo konstantno u totalitarnom sistemu. Kurta menja Murtu. Prošli izbori su vrhunac prevare. Ja sam to odmah napisao. Murta i Kurta su se dogovorili. I to se sada ispostavilo. Znači, mora da se vrate moralni principi u politiku. Vratit će se kad politika se depolitizuje. Kada političar više ne bude funkcija. I onda sam ja išao do te mere da karike. Predsjednik države, ovakav kao ovaj, koji nas blamira na sve strane. Predsjednik države. Titor. Da. Predsjednik države. Da li možemo mi svaki dan da menjamo predsjednika države? Možemo. Jesmo služili vojsku, jeste. Šta je bio dežurni u kasarni? Znači, ujutru 8 uzme svoju, kad dođe u 7, uzme svoju dužnost i sledeće jutro u 7 pre... Već je u stručnjaci će opredeliti šta ćeš ti da radiš u narednih godinu dana. Znači, tačno će se, znači, iza toga, znači, šta će se u medicini raditi? Pa to neće odlučivati neki blesavi političar, nego će to najveći umovi medicine i Srbije rasejanja odlučivati kako će izgledati zdravstvena politika, zaštita i tako dalje. O tome ja hoću da govorim, o rešenjima koja postoje. I šta onda se? I onda se, ti si danas predsednik države, došao si 8 sati, imaš protokol, da se rukuješ, da popiješ kaficu s ovim, da kažeš ovo, ti je služba sve pripremila, ti ujutru u 8 predaješ drugome, drugi, trećim, tako da. I lista na internetu, glasamo ko će nam biti sledeći dan predsednik države. Ne sledeći dan, sledeći 15 dana i tako dalje. Znači, možeš da budeš ako imaš referencu. Ne možeš da dobiješ poslove u Bagdadu ako nemaš u građevinarstvu, ako nemaš referencu. Ključ je dajte mi referencu. Ovi ljudi koji su na vlasti nemaju nikakvu referencu. Onaj grobar, ovaj dečko u politici sve vreme, ovaj drugi u politici. Znači, šta si ti radio u životu da bi ti sutra stao, jer najteži posao je vođenje države. Kada, to je depo politizacija politike. Znači, menjamo suštinu. Znači, ulazim u politiku jer nemam ništa, a kad uđem u politiku dobijam moć,
pa erotsku moć, pa onda dobijam pare. I onda sam ja to što jesam, i onda kad ja zasednem, ja onda ispred sebe stavim telohranitelje, pa onda stavim vojsku, pa stavim policiju i kažem, već sada imamo kako ta demokratija. Ovo je nešto, i to sad Islandija radio. Znači oni su primjeni, tačno ono što sam ja pisao, 2008. godine kad izbila, 19. augusta 2008. kad izbila velika kriza, oni su tačno postupili, proglasili bankrot, sklonili ceo politički ološ, narod je bio na ulicama. Znači, ako je narod nezadovoljan, on treba da izađe na ulicu. I ovo sad što su Bošku, ovo sad ja imam namjeru da napišem, znači, što Boška pozivaju, zašto je na ulicama ovo što ga sada krivično govori. Čekajte, ajmo da vratimo malo na 96. 7. u Nišu. Jer taj isti Zoran Živković u Nišu poziva da se ne plaća struja i tako dalje. Danas imate advokata, mog prijatelja u Nišu, koji zastupa ljude koji su i dalje u tužbama i sporovima oko toga da li se plaćati i ne plaćati struja. Znači, građani, ako su nezadovoljni stanjem u državi, oni imaju pravo, moralno pravo izbiti društva da izađu na ulicu i da pokažu to svoje nezadovoljstvo. Oni po ugledu na Sjedinjene Američke Države, ne znam koliko to bilo govora ovde na vašem radiju, znači tamo se formiraju koncentracioni logori, tamo, znači, sve se prema da za pobunu naroda, jer neizdrživa je situacija. Amerika, znači 50 miliona ljudi je na ulici, nema nikakva socijalna davanja, nema ništa. Stanje u Americi je katastrofalno. Ali to je njihov problem. E sad, još nešto hoću da otvorim. Ne možemo mi, to je ključno zašto mene ta desna opozicija se plaši. Iz prostog razloga, znači, ja nisam profesionalni Srbin. Ja sam Srbin. I u Međugorju, i u Zagrebu, i u Dubrovniku, i u Rijadu, i u Istanbulu. Ja sam Srbin suda. Ja nisam Srbin koji pije kafu, pljuje ceo svet, pije pivo ispred prodavnice, pljuje ceo svet i on Srbo. Takvo srbovanje nama više ne treba. Čak i u Savonsko. Nama treba, i Savonsko, ovo, Voja Koštunica, pozovem u Sava centar, pa sad tu mi se svi ispričamo, posti me, češ, kada smo mi protestovali na ulicama, on je meni rekao da to ne sme, on lično meni je rekao da to, na jednoj slavi smo sedeli, on je pričao o tome kako mi došli sa ulice, i onda slava je bila Sveti Stevan, i on je pričao o tome kako to sve je pogrešno, čekaj, ulica je legitimno pravo građana da se bune, je pokazivanje nezadovoljstva na ulici. A gde će ga pogrešno, znači, ako ne nema? Tako, znači, mi moramo sada napraviti, mora da se napravi građani nikome ne veruju. Da bi nastala nova alternativa, to je sad moj jedan politički program novi, znači, oni koji pokreću moraju biti ti koji će potpisati da se neće baviti politikom. I vidim da ljudi to nisu prve godine razumeli. A sad počeo, čekajte, a zašto bi ja, ako sam dobar stomatolog, što bi ja ulazio sad se bavim politikom? Ali ja sam kao građanin političko biće, vidim da stanje ne valja, ja hoću u mom društvu da pomognem na način, hoću da nastupim, da dam neki novac, hoću da u svom poslu to i to, ali ja neću se bavim politikom kao strukom. Zašto bi dobar poljoprivrednik bio garancija da će on da bude i dobar predsednik opštine? To je ono ključno što nama sada treba. Da bi nastala ta alternativa, mora da dođu novi ljudi. Ti novi ljudi, po mom mišljenju, kao što je bilo na Islandu, su došli ljudi koji apsolutno veze s politikom nisu imali. To je to preokret. Znači, kaže, ok, ovo sada mi pokrećemo, ali ja neću biti u parlamentu, ja neću biti ministar, ja neću biti... Znači, mene to što ne zanima. Znači, ja jesam političko biće i zanima me interes Srbije, ali ja radim svoju struku. Znači, odradio si taj posao, pa zatim taj zakon koji kaže, bio si političar, pa 6 meseci sad si na rasporedu, primaš platu. Čekaj, bre, ti si danas završio, ideš na svoje radno mesto, država više nema ništa sa tobom, više ne možeš da primaš iz države ništa, znači ti si jednostavno... Šta je Rasim Ljajić? Je li lekar ili političar? Nisam utvrdio. Pa, niko nema pojma čime se čovjek bavi. Bavi se samo... taj totalitarni režim, to neće. I mi sad imamo čega se ja plašim. Na ovoj, znači, građani su nezadovoljni, a na desnoj strani, znači, gde treba da budu patriote, se pojavljuju sada, čast izuzecima, ali pojavljuju se neki koje sam već gledao u toj priči. Ja samo kažem, bojim se te nove prevare. Zato idemo sa idejom nepartijske grupacije, da ljudi se neće baviti, a to je znači da uvučete što veći broj ljudi unutra, da što više ljudi participira, i na toj osnovi te direktne demokratije da imamo alternativu, da onaj kaže, stvarno dolaze ljudi koji neće se baviti profesionalnom politikom, nije problem nikakav izbaciti novu političku elitu koja će se brzo menjati, ali ono što je suštinski, ovo je ekonomski program koji treba da donese spas Srbije. Da te nekim čudom se dogodi
da sutra legneš ono uveče negdje u svoj krevet i ujutru se probudiš kao predsjednik vlade ili ministar privrede i financija, šta bi prvo uradio? Šta misliš da je ono, ili bar set najnužnijih mera za spasavanje? Znači, prva mera je znači kompletno otvaranje nacionalnih frekvencija za sve oni koji suprotno misle. I od mene koji suprotno misle. To je broj jedan. Znači, 24 sata bi podigao Srbiju na noge. Pušto bi sve one ljude koji suprotne stavove imaju od mene. Dakle, da imam šta vi pre... Ali ne ovi sada koji su nas 20 godina tu. Kaže, gospodo, vi sad treba da čekate red. Da dođu oni... Da dođu oni drugi ljudi sada i otvori. I onda ćete vidjeti bogatstvo tog naroda. 24 sata otvorene debate. Šta treba da se radimo? Kod predloga, ja sam na moj sad stavio, nemoj da mi dolaziš sa problemima, daj mi rješenja. Kad ti dolaziš do pokojni akademik, Mihajlo Đurić je bio moj prijatelj. Ja njemu kažem, profesore, čitam filozofiju i ovo, kako ovo knjiga 800 strana? Pa kaže ovako, mogu da budem, kažem, otvoren. A on je bio onako pravi stoik. Način kako je govorio, kako se ponašao, čovjek leže u zatvoru da. Zbog svojih stavova i tako legenda, da. I ja kažem, kako to knjiga 800 strana? Tales rekao ovo, Anaximander rekao ovo, Platon rekao ovo, Aristotel, pa sve, idemo Nietzsche i tako da. I onda dođemo kraj knjige, pa šta je taj što piše tu knjigu rekao? Kakav je njegov filozofski stav? A on meni kaže, gospodine, znate, Dragaš, kaže, to je najteže. To je najteže dati nova rešenja. Znači, kad dođemo do rešenja, nemoj da mi priča šta ne valja. Ma to svi znamo šta. Babi, znaju, da, šta mi dalje da radimo? Kada to otvorite, onda ćete vidjeti da će se od velikog broja onih koji blebeću, se to svesti na stvarno uzak krug ljudi koji znaju koja su to rešenja. Ali ono što je dobro, takvih ljudi ima. Ima ljudi koji znaju koje su operativne načine. Znači, prvo medije, oslobodi medije. Drugo, donesi u najkraće mogućem zakon o poreklu kapitala. Šta si imao 1990. godine, šta imaš 22. novembra 2013. godine. I objasni. I prvi na to idem ja. To sam ja Đinđiću pokazao. Znači, ja sam iz biznisa, ja sam javna sam ličnost 25 godina, ja sam imao odmah posle 5. oktobra. Hajde, ja sam se povukao. Posle 4 dana imaš moj onaj tekst, da kad je ovaj ludak upao u Narodnu banku i cijela ta ekipa su rekao, šta, jer mene ljudi zove iz Narodne banke, šta je ovo, kak, šta se ovde dešava i tako. Znači, to je bilo pokazivanje nove vlasti da će uzeti sve za sebe i da neće izvršiti demokratizaciju društva. Nama treba rušenje totalitarnog sistema. Da li on komunistički, demokratski, nacionalno-demokratski, socijaldemokratski. Njega je prva osobina da je u stvari to. Totalitaran. To je suština. Da. Ako Branko i Milan dolaze na talasu narodnog nezadovoljstva i sad oni uspostavljaju totalitar, ma neću da učestvujemo u to. Nama treba demontaža tog sistema. Političari su ološ, političke stranke su razbojnička udruženja. Znači, moramo napraviti da građanin pobedi to te monopoliste koji uništavaju ga, pljačkaju ga, porobili su ga i napravili ovo što su. Znači, drugo je poreklo. Zašto? Pa dođe do reference. Ideš na financijski skener i kaže, šta si imao 90. godine, imao sam to i to. Aha, recimo, u slučaju Mišković, moj najmilini lik koji sa, s kojim sam imao suđenje i dobio sam ga na suđenje. Ovo sve što se sada radi, ovo izrugivanje sa čelosom. Ok, kažem, ja sam njega razvalio na sudu. Ja sam dokazao na Jafi kako je pljačku izvršio, koliko je para uzeo i tako. Pustite nas da se mi obračunamo sa Miškovićem kako je nastao. Ja čovjeka znam od 87. godine. Znači, on je, ima čak sam napisao i dramu Tajkun. Znači, znam kako je nastao. Znam sa sve kombinacije njegove. Uz državu, opljačkanjem države i tako da. Znači, šta si imao prijatelju 90. godine? Imao si to. Kolika je dobra profitna stopa? Dobra profitna stopa je 20%. Odlično, godišnja. Na zapadu je koliko? 12-13 prosječna. 12%. Evo, 20%, mi ti damo 30%. Znači, sve preko toga, ako si imao si polovni jugo 90. godine i 10.000 maraka u kešu, mi to stavimo 30%, da imamo koliko je to. Koliko je to na današnji dan? To uradi se za 15 sekundi. E, sve ostalo ti se nacionalizuje. Zakon o nacionalizaciji imovine, odmah. To znači, nacionalizujete se i ulazi u državni fond. E sad, šta će ići u penzioni fond koji je opljačkan? Šta će, pričaju o Marakani, pa čovjek onda ima, ko je pravio tu Marakanu? Ko je pravio Sava centar? Ko je pravio, pa iz penzionog fonda ste otimali bre, i stavljali tamo, znači, penzioni fond napunimo. Pa napravimo socijalni fond. Jer hoćemo da budemo socijalna država, u mom ekonomskom programu niko ne sme da bude gladan u Srbiji. U mom ekonomskom programu neće na ulici da dođe i da ti traži 2 dinara, 5 dinara. Svak Srbija može da zaradi
da svaki građanin Srbije, činom što je građanin Srbije, može da ima 15 kvadrata po čoveku, svaki dan da ima 100 do 150 grama mesa, neka kažu koliko treba, da ima jedan jogurt i litru mleka, to ti je minimum od države. Zato što si građani naše države, to dobijaš. Dalje, dobijaš minimalnu zdravstvenu zaštitu, osnovnu zdravstvenu zaštitu. Znači, neće ti se zakazivati skener za 2 godine, nego će to biti za pristojni 10, 15, 20 dana. Kako ćemo mi to organizovati? Pusti nas da mi to organizujemo. Mi to znamo da organizujemo. I tada u tom sistemu će hirurg imati platu 15.000 evra mesečno. 15.000. Ako hirurg nema platu 15.000 evra mesečno, nećemo da pričamo. Znači, zašto ću otići u Nemačku da operiše i mi ćemo imati veliki problem uskoro sa svi ti. Znači, naša medicinska sestra na urgentnom centru imaće platu 3 do 4.000 evra ono, u šok sobi, u najtežim uslovima koji rade i tako dalje i tako dalje. Znači, sve to može. Način kako može, imam kompletan program postavljen kako će to uraditi. Znači, vratimo ono što prvo pravda se. Znači, po naslosti na foru, na pljačku, na guzove, na foru, da upotrebljam te zemunske sloga, znamo kako si nastao. Znači, i to se odnosi na politički ološ, to se odnosi na tajkune. Na taj način će vršite pravdu, osjećaj čovjek, on lično neće nešto dobiti, ali pravda, pa ne možeš da nas zamajavaš da si ti sad playboy, kupio si šećerane za 3 evra, preprodao ih za 30 miliona i sad si mangu. I si sad mangu i kaže da, i ga, pustite mene da mi sada dalje i tako dalje i tako dalje. Znači, i time se pravda vrši s jedne strane, a uvodi se princip katarze. To je katarza. I s treće strane pune se fondovi. Puno se, pogledaj, pa njih bez problema, bez ikakvih problema 2000 ljudi u Srbiji može da da 10 miliona evra, bez ikakvih problema. Tih 2000, to je 20 milijardi evra. Da stavite 20 milijardi evra, 10 milijardi u budžet, odma, da se sanira i 10 milijardi, vi 2,5 miliona ljudi odma možete da zaposlite. Sa 10 milijardi evra koji su nama nužni, vi 2,5 miliona ljudi možete da počnete da pravite pare. Znači, to je prvo sloboda medija, drugo, odma zakoni. Znači, zakoni koji će biti usaglašeni da se počiste sa političkog i monopolskog tržišta svi ovi koji treba i onda idemo sledeće. Čitav set zakona, preko 200 zakona da se donose manje od 45 do 50, 60 dana koji će biti u službi oslobađanja privrede ovih nameta i svega ovdje što se dešava. I to je te rasprave koje se i po svetu čitaju, znači oni sve rade kontra. I izlaz iz krize je smanjivanje poreza, a nije debili povećanje poreza. To sam problem, jer ti što više povećavaš poreze, ljudi beže. Znači, sa 20 na 22 i sve to što rade kontra, znači ide namerno, familija to radi da bi izazvala iznutra nezadovoljstvo, jer ona planira da kompanije preuzmu države i na taj način da uspostave jedan potpuni totalitarni sistem. Znači, mora da dođe do pobune naroda odozdo, a to će doći jer je neizdrživa situacija i ovde u Italiji katastrofa. Kažu, u Francuskoj se isto... U Francuskoj, ja imam kancelarije po svetu, Balkan Business Centra, znači u Francuskoj je katastrofa. Ali Francuska je zadužena preko 4.300 milijardi evra. Ali problem Francuske je sada što je se njima kolonije svete. Tako da će oni imati dodatne probleme. Ali to su njihovi problemi. Ono što mi Srbi treba da naučimo. Nemoj da mi rešavaš problem Amerike, molim te, nemoj da rešavaš. Da li će se, on sada sedi, nemaju platu, nemaju pe, i on sad rešava da li će Rusi odgovoriti Rusima, Amerikancima, Kinezima, radi svoj posao, mi da rešavamo naš problem. I tu sam izašao sa čitavom nizom tekstova, da mi treba da budemo mudri kao Stefan Nemanja. Da mi treba da budemo kao kralj Bodin 1096. godine, kada su krstaši krenuli u Jerusalim i kada su posle 2 godine 40.000 ljudi u jednom danu u hramu do te mere da je krv u potocima lila krv. Šta je uradio kralj Bodin? Pa nije on izašao i rekao, mi se saginjati nećemo, nego izašao i rekao, dođite pa prođite pa idite tamo. Problem naše istorije, onih ljudi koji su nas vodili, da mi ove generacije ništa od toga nismo naučili. I ja sam jedan od prvi još 90. godina izašao i rekao da je kosovska bitka takva kakva jeste bila, Stefan Nemanja ne bi vodio kosovsku bitku. Jer on je pokazao 27. jula
1181. godine, kada je dočekao Barbarosu, da ga dočekao sa pečenim ispod Niša volovima i rekao, ok, gde ti ideš? A ideš tamo da sve je tiška, izvoli ti, prođi samo mene, nemoj da diraš, čak mu je rekao i 20.000 vojske ću da. To je bila mudra politika. Mi u 20. veku smo napravili katastrofalnu situaciju. I sada, ajde da ne vraćamo se tome, jer možemo li nešto iz toga da je slučajno. Danas, nemojte da raspravljamo. Ja sam napisao tekst 15 dana pre Putinovog povlačenja, sam rekao, Rusija mora da povuče negde ručnu. A ta ručna će se, ili će to da bude Libija koju je prokockala, ili će to da bude Sirija gde ona ima interese. I čim je Putin rekao, ok, mi Siriju ne damo. Idu sada naše brodovi, flota, naša flota će da krene tamo, pa ćemo da vidimo šta će da bude. Umeđu vremenu je Siriju sa S-300, S-400. Znači, i šta se desilo? Prvi ko je reagovao? Ko je prvi reagovao? Pa Englezi, parlament je rekao, čak je do te mere bilo interesantno da je Blentavi Kamerun izašao i rekao, mi idemo tamo, ne mogu oni nama to, ne mogu ovim tamo, a onda parlament, on nema pojma šta se dešava u parlamentu. U parlamentu rekli, koji je naš interes da mi idemo sada ginemo u Siriji? I odjednom je, znači mora, mi živimo u vremu raspada američke imperije. Da li će se američka imperija raspadati? Kad slušaju moje predavanja pa kažu dolar će to sad za 2 sata, 5, kad će to da se desi? Pa čekajte, Vizantija je bila bolesnik na Bosforu 500 godina i više. I 500 godina. Već je, ja imaš tekstove iz 900, iz 1000. godine kada kažeš gotovo i tako dalje. Znači, bila je bolesnik. Mi ne znamo koliko će da se raspada Amerika. Mi ne znamo. Ali šta to znači? Da mi sad Srbi treba da izginemo, da sačekamo da se Amerika raspade. Ma šta me briga da će se raspade, neće. Mi treba da pronađemo svoje interese. A naš interes je da se prilagodimo novom dobu. I mi imamo taj stepen drevnog intelekta, mi Srbi, da se strahovito možemo prilagoditi brzo. Dokaz. Pa naše ljude koji po svetu sreće, svi su ili predradnici, ili šefovi, ili jednostavno, to je inteligentan narod koji ima svoje dostojanstvo. I Hollywood polako Srbi napadaju. Sada njih treba staviti u funkciju privrednog razvoja Srbije. Zašto? Zato što nama trebaju ti ljudi. I to je sad sledeći potez. Pozovete 4000 ljudi u Sava centar. Svaki od njih ima 1.000.000 evra bez problema. To je 4 milijarde evra. I kažeš im, gospodo, hajde vaš 4000. Napravite svoj fond ovde. Država će dati vam garanciju. Evo, zlato ćemo vam dati garanciju. Da ćemo vam, devizne rezerve ćemo povući ovom garanciju. Da taj vaš sad fond, izvolite, upravljajte vi vašim fondom i imate oslobađanje 5 godina od poreza zato što ste Srbi, zato što ste u rasejanju, zato što ulažete u svoju zemlju. Mi vas oslobađamo od poreza. Istovremeno, to je bila moja ideja koju Đinđić nije razumeo, otvaramo preko 4000 Srba, otvaramo 4000 prodavnica po svetu. I to, restoran i prodavnica. Ja sam to u Sofiji imao. Znači, imaš restoran, ne treba ti više od restorana 150-200 kvadrata i prodavnica 100 kvadrata. I ti kažeš ovako, vidi, mi te snabdevamo robom iz Srbije. Mi te snabdevamo, tako što ću u Čikagu uzeti hladnjaču od 20.000 tona i srpsku robu neće prodavati neko drugi, ili robu iz Srbije neće prodavati neko drugi, nego će omogućiti se da srpski proizvođač preko svoje države koja mu pomaže, ne bavi se država biznisom, nego država mu samo trasira put s kim će da ide da radi. Znači, nije cilj da se država bavi biznisom, ali država mora da uvede red. Princip rada je da država postavi zakone i onda kad nastupa država na tržištu, ona nastupa na tržištu kao tržišni igrač poštujući te zakone. To je ključno, a ne kao monopolista. Znači, i vi, što imaš, ti odmah imaš plasman proizvoda iz Srbije direktno na to tržište. I sad, iza toga pozovemo 4000 srpskih poslovnih ljudi ovde iz zemlje. I kažem, gospodo, od danas vi imate mogućnost da uđete u bilo koju društvenu, državnu, šta još ta preduzeća postoje, koje ne znamo šta ćemo s njih ti u restrukturiranju 280. Dajte mi ideju. Šta treba da se radi? Dajte mi predlog. Vi imate licencirani ste od strane, jer su vaše kompanije dobre. Izvolite, šta treba s tim da se radi? Ako to preduzeće se pokrene, ako donese 5% je vaše, 10%, napravi se neka računica. Imaš je, znači to preduzeće je mrtvo. Imaš kombinaciju, da. Koja je kombinacija? Samo da to pokrenemo preduzeće da, i ljudi, bez ikakvog ulaganja, ljudi kreću jer su patriote, jer dugo izazov je. Sa izazove meni sada dođe neku firmu koja i kaže, recimo, ja sam sprečio PKB propasti.
Pa su oni sad to kaže, eto vidite kako, pa ne znam, a ko je to glavni bio, jer je Mišković to teo da kupi 96. To ja ne znam, evo. E, ja, to je moja ideja bila. Moja ideja bila da grad Beograd, i to zajedno sa nezavisnim sindikatom tamo PKB-a, jer je on to teo 22.000 hektara kraj Beograda. On je to teo da mazne, da u okviru već kako ono bilo, i onda je tu bio, ceo rat u novinama je bio, da sam ja... to i to, da ne trebaju mene da slušaju, i onda se pobunio sindikat i onda je izašao, i onda je sindikat dao Tadiću uoči nekih izbora model i onda on to rekao, evo zašto ne bi ovaj model, i tako je to krenulo i došlo do toga da PKB hrani Beograd, znači on može da bude akcionarsko društvo, tako što će grad Beograd da bude 51% vlasnik, što će Beograđani da dobiju svi besplatno po 15% akcija, zato što pripadaju u gradu koji troši to, istovremeno kad on ima akciju PKB-a, pa ga obučiš na televiziji, šta on može s njom da radi? On neće on ju prodavati u bescenje i tako dalje. Znači imate, i ceo taj model nije do kraja izvršen, ali je bar PKB sačuvan. Zatim RTB Bor. Znači samo zahvaljujući opštini Bor koja mene angažovala bez ikakvih para, mi uopšte to ništa nismo naplatili. Dok je nasuprot nas su ovi uzimali 2.300.000 evra, ovi Đelići, uveoci i ovi konsultingi njihovi, znači oni su jednostavno naplaćivali, to je bilo zapanjujuće nama, znači 53.333 evra je bila jedna stranica. Tako su naplaćivali. Mi smo bili šokirani. A najbolja urađena, imate na mom sajtu, RTB Bor, najbolja urađena studija u 20. veku, gde smo mi dokazali koliko ima zlata, koliko ima srebra, koje su odrođu, i rekli smo da Bor ne sme da se proda, da je to strateški važno, i evo sad što se sa Borom dešava. Znači, te ljude, 4000 biznismena iz Srbije, kažemo, izvolite, rastrčite se po Srbiji. Ako pokrenete, vlast će vam omogućiti sve uslove, dovedite investitore, pokrenite proizvodnju, zaposlite ljude i uzmete svoju proviziju. Nemoj da mi budeš patriota, pokaži to na delu. Tako i uzmi je svoju proviziju. I oni će, i zatim, u Sava centar bi uzeo 4000 stranaca koji imaju svoje kompanije, znači ne ove perverznjake, Stroskana, Guzene i ostale prevarante, nego pravi, znači iz Austrije, ako ste teli iz Austrije, ja predstavljam Wi-Fi austrijsku firmu ovde već evo koliko, 5-6 godina. Čekajte, što nas ne pitate, dovešćemo iz Austrije ljude koji su naklonjeni Srbima, koji vole Srbe, koji vole s nama da doći će za početak besplatno. A onda kaže, imat ćeš procenat od izvršene realizacije. Znači, i takvi četiri, šta bi radio? 4000 takvih ljudi, dao bi im odmah pasoše. I rekao ovako, gospodo, vi ste od danas članovi vlade, niste plaćeni, savjetnici ste, 4000 ljudi ste moji savjetnici, kim tu jednu ne ulažemo vama, u vas, kada realizujemo posao, donesite 1 milijardu, 200 miliona, donesite investicije, po svakom poslu, legalno, neoporezovano, na račun naše banke u Srbiji, imat ćete mogućnost da po... Šta ćete vi posle s tim parama da radite, to je vaša stvar. Sljedeći potez je, znači, kompletno Narodna banka mora da se pretvori u pravu banku, povukao bi sve devizne rezerve u centralnu banku, kupio bi zlato. Ovaj zlato bi stavio kao pokriće, i onda bi oslobodio bi u monetarnoj sferi bi uradio, znači sledeće, svi depoziti državnih preduzeća, javnih preduzeća, javno-komunalnih preduzeća bi stavio na jedno mesto u državnu banku. Ta banka može da bude komercijalna, da se dokapitalizuje sa, znači koja banka koja će imati minimum 51% državnog kapitala. Kako je moguće da je Telenor ima 53% norveškog kapitala državnog u sebi i uspešna kompanija svuda po svetu? Znači, ta predrasuda koju su oni nas 13 godina ubijali u pojam, kako država... Pa ja sam radio u Jugobanci od 84. do 89. Ubedljivo sam bio najbolji na tržištu novca. Čekaj, što mene briga ko je vlasnik? Ako ja imam moti, znači on kaže ovako, dečko, ti super radiš, da merimo tvoje prolazna vremena, od prolaznog vremena tvoj profit je ovoliki. Da ćeš ti sad tu da zaposliš u tvom timu 100 ljudi, 200 ljudi, 5 ljudi, ili si genije pa sam radiš, nas to uopšte ne zanima. E, oni su onda išli pričom sve što je državno ne valja. Znači imali smo jedno ludilo komunizma, sve što je mi privatnici, kako banka, meni su rekli 89, kako banka može bude privatna? Što ne bila banka privatna, ne razumem. Znači državna banka radi državni posao, privatna banka radi komercijalni posao na tržištu. Onda smo otišli u drugo. Sve što je, a oni su na državnim jaslama. Onda potez koji je ključan da se uradi. Recimo, znači, da se vrate svi depoziti na, znači, čekaj, ako to država i javno-komunalno preduzeće, pa nećemo u komercijalnim bankama, ne, zato što jačate poziciju te, i onda kažemo ovako, znači, za poljoprivredu, za izvoz, za sve, to će biti krediti sa najvećom vrednosti do 5% godišnje.
Od 3 do 5% godišnje to je plafon, a ne ovi ludaci 18, 20, 25 i tako dalje. Znači 3 do 5% godišnje će biti za pokretanje i za izvoz. Ono što je nama ključno i za što Srbija ima potencijal. Ali u narodne banke uveo bi zaduživanje može da bude samo u dinarima. A međusobna plaćanja mogu da budu u svim valutama. Plaćaj u rubljama. Plaćaj na vreme. Plaćaj u čemu god ti prijatelju hoćeš, plaćaj to na svoj. Plaćaj u zlatu. Znači, oslobodi, pusti neka oni plaćaju. Pusti ono što nekada radio SDK. Neka cirkuliše, no nemoj da sprečavaš. Ja sam to Anti Markoviću objašnjavao. Kad je objašnjavao, kažu, a zašto? Jer sam ja jedini u 190 je rekao da je kurs 1.7 glupost. I da tu ne može da prođe kurs jedan, sad ti uzmeš kao kad bi imaš sad dete koji ima ne znam 10-12 godina i ti kažeš sad ćeš ti da ostaneš tu, nemoj da rasteš i nosit ćeš sad te cipele i te patike i tu odeću naredni 10-15 godina. Devizni kurs je odraz snaga privrede. To je odraz snaga privrede. Što imaš veću izvoznu privredu, jeftinu državu, ti si moćan. Kad si ti moćan, ti imaš moćnu valutu, otimaju se za tvoju valutu. I ti onda imaš ogromne mogućnosti da radiš i na svetskom tržištu. Dakle, uveo bi dalje ukidanje odmah devizne klauzule. 100.000 ljudi spašavaš porodica od toga. Šta će se desiti kada kurs ode na 130, 140, 150, 200, 210, 220? A to će se slom des. Odjednom će se i preduzeća zadužena urušiti i odjednom će se desiti da se 100.000 porodica nađe u nevolji. Ako ti njima deviznu klauzulu izbaciš i ti kažeš ovako, od sutra više nema devizne klauzule. Znači idemo sada. Milan se zadužio 2003. godine toliko. Imamo sledeće slučajeve. Čovjek uzeo 50.000 evra. Vratio 35.000 evra. I duguje 60.000 evra. Znam za te slučaje. Čekaj, jeste vi normalni? Pa znate šta je to? Pa to je dužničko robstvo. Vi pravite od naroda... Može ga isplatiš znači, nikad. Ima da... Koliko je uzao 50.000, koliko je vratio toliko, obračun može se desiti da banka mora njemu da vrati. Jer je u preplati čovek. I tako dalje. Kad izduvate tu, to su Hrvati, ja sam im tu pomagao i tako dalje. Hrvati su se otišli mnogo korak napred u tome. Znači, jer su banke iz Srbije, po mojoj proceni, iznele preko 22-23 milijarde evra. To ni, i sve se sada prodaju. I sve beže sada iz Srbije. Jer ne mogu da vrati. I to je onaj tekst, ako si čitao, znači kad sam se iznervirao, kad pročitao sam negde kako banke traže, ako hoćeš kredit kod banke, a onda ti traže krvnu sliku, mokraću, rengen, skener i ceo fizički i ostali preš. To je ulazak u intimu čovjeka. Ja kažem, jel vi to tražite? E, sad ću ja da uradim skener vaš da mi vidimo kako vi stojite banke. I došao sam do zaprepašćujućih podataka. Oni najgori. Znači, analiza je napravljena sa martom 2013. godine. Znači, da su banke imaju kapital, govorit ću dinarima, 606 milijardi dinara im je kapital, a da je obaveze banaka 5200 milijardi dinara. Znači, da su obaveze 8,5 puta veće, da su naše banke bankrotirale, da će biti ugrožena štednja svih ljudi koji drže štednju u bankama, da će banke se potop banaka će da bude. Znači, otprilike, kad bi svaki deseti krenuo podigne svoj ulog, srušio bi se bankarski sistem. Pa ja mislim, ne samo deset, da u jednom banku zađe za 2-3 dana da dođe 200-300 ljudi da počne da uzima pare, počeli bi nevolje. Branko, idemo na jednu kratku pauzu i vraćamo se. Posle imam obavezu prema slušalcima da odgovaraš malo na pitanja. Dolazi obzir. Ti si domaći. Ok, ostanite na našim talasima, s vama smo za 10 minuta. Sirena više nema, ali bombardovanje Srbije i dalje traje. Da li ti smeta što nas po poslednjem popisu ima pola miliona manje? Što otpuštaju žene koje žele da rađaju? Što su pelena i hrana najskuplje u regionu? Što truju našu decu i zemlju genetski modifikovanom hranom? Ako ti smeta, znaj, prvi put imaš za koga. Za Dveri i tačka. Gnev Srbije. Mene ljubav kupuje, treba samo malo volje da se čovek raduje. I ako srce dobra duša, niko drugi da se sluša, stara ljubav i zaosta, svega nam je vala dosta. Ne boj reći da se plašiš,
dopada. Ako svoju sreću tražiš, ona s neba ne pada. Moraš ti po nju da dođeš, mnogo toga sam da prođeš. Sova nam je otključana, bit će nama bolji dana. Mala, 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 grupa pedera, dugo nam je mala smetala. Samo malo volje da se čovjek raduje. Iako srce dobra duša, niko drugi da se sluša. Stara ljubav iza osta, svega nam je mala dosta. Mala, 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 grupa pedera, dugo nam je mala smetala. Mala, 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 mala mi je da. Poštovani slušalci, vraćamo se u emisiju Gnev naroda. Od ovog trenutka otvoren telefon 011-361-5361. Molim vas, samo vrlo kratka pitanja, bez elaboracija širokih, bez svih tih stvari. Evo prvo pitanje, Blažo Zec. Koji je sljedeći potez vlasti? Proda Elektroprivrede ili Telekoma? Nikola Zec iz Frankfurta. Lično mislim da se to neće sprečiti, ili se varam, a trebalo bi da se spreči.
I jednog i drugoga. Para nema, treba ih što pre sprečiti novim političkim izborima i pobedom vlasti na izbori. Znači da ih pobedimo na izborima. Evo ga još prvi slušalac. Dobar dan. Halo. Da? Da li se čujemo? Čujemo se, Jaco. I Mila, već me prepozna. Ma. Ja se samo trudim da sad... Već hiljadu žena. Da, radi. Ove, tako, sad sam već stvorila tehničke uslove da možemo da razgovaramo. Prvo, da pozdravim tvog gosta i ti si živi svedok koliko sam imala želju da ga upoznam. To mu prenesi. A sad već imam mnogo svedoka, posle ova izja. Ovaj... On je, imala sam tu čast kada je sad bila konferencija o Evroziji. Jest, da. I moje divljenje prema njemu, redovni sam čitalac njegovih tekstova na sajtu. I sada u sklopu njegovog izlaganja koji je govorio o načinu kako se može pokrenuti sve ovo u Srbiji i tako, ja sad, ti znajući sad u kojoj sam ja sferi, opet bih ja oko moje hrane i onoga što je vezano za zdravlje. Ja nisam ekonomista, ali i verovatno i njemu poznato, da li se slaže da čak i čuveni naučnik Serelini, koji je izneo one nepobedive dokaze o štetnosti GMO hrane, rekao da u 21. veku će biti najbogatije one zemlje koje budu proizvodile zdrave proizvode. Tako je. To je ključ. Nešto, da. Srbija ne samo da ima u ovom trenutku uslova za to, prvo se ta hrana u ovom trenutku i proizvodi na našem tlu, ona samo treba da se sertifikuje, da se kanališe, da se pronađu uslovi kako će to da se upakuje. Ako možemo brže da idemo, evo ja sam profesionalac, sve znamo, da vam kažem, jedini izlaz srpske poljoprivrede je zdrava hrana, cene su na svetskom tržištu fantastične, zadatak ljudima iz poljoprivrede, kako gospodo da godišnje pravimo 100 milijardi evra izvoza, to je ključno, zdrave hrane, da prehranimo stanovništvo zdravom hranom plus izvoz, jer velika je tražnja za zdravom hranom, znači to je sad zadatak, da ne pričamo sad ovdje, gubimo vreme na pakovanjima, ja sam malo preko, naši restorani po sve, mi možemo lana srpskih restorana, jer tvrdim posle kineske hrane da je srpska hrana jedna od najboljih hrana svetske i da mi možemo na kad stranci dođu kod nas, kažu kako ukusna hrana. Mi možemo tu hranu da izvozimo u naše restorane i naše prodavnice po svetu. Znači, kako, to je zadatak ljudi u poljoprivredi, kako sa sadašnjih 3-4 milijarde da dignemo na 100 milijardi evra godišnjeg proizvodnje u poljoprivredi. Gospodine Dragaš, unazad godinu dana intenzivno pratim vaš rad i ekonomijom nikad nije bila jasnije, jer vi govorite narodnim jezikom. Poslao sam CV na vaš mail u vezi sa akcijom okupljanja snaga protiv režima. Pozdrav, Dragan Jagodina. Hvala, ne idemo znam čovjeka, dalje. Ali da. Mi se okupljamo oko ekonomskog pokreta, osnovna ideja je znači izlazak na parlamentarne izbore i slećemo se s nekim, ako se pravi neki nacionalni front ili šta bude, pojma nemam, vidjet ćemo, znači kako, ako ne, ići ćemo potpuno sami. Da 2003. u decembru mi smo izašli kao grupa građana na izbore i dobili smo 14.113 glasova za dve nedelje. Znači, građani Srbije nisu prepoznali to što sam ja pričao, ajde vidimo sad da li će. Znači, to ne znači da ću ja biti u politici, ali da ću biti tu nosilac čitave te stvari. Mene politika ne zanima da budem operativac, mene zanima ovo što je gospođa rekla, kako da izvezemo 100 milijardi evra zdrave hrane i kako da se hranimo i kako da proizvodimo, mislim da to znam da radim. Evo jedno praktično pitanje, da li je bolje štediti evre ili švajcarski frank? Najbolje štediti zlato, srebro, pa rublju, pa švajcaraca, još bolje obradiva zemlja, šuma. Opipljiva, dobra. Znači, to bežite iz papira. Pozdrav gospodinu Dragašu i voditelju i pitanje. Da li postoji nada da će neko od ovdašnjih političara da odgovara za zločine protiv naroda i države? Dejan, Novi Beograd. Znači, ustav, sve ovo oko kosmeta što se dešavalo, to neće, znači, to nije kršenje ustava, to su krivična dela. Znači, sa rušenjem ovoga okupacionog režima morat će svi da dođu na procesiranje sudsko, isto kao što ovi koji su nas krali 23 godine, treba im se nacionalizovati imovina po zakonu o nacionalizaciji imovine stečene na privilegijama i konfiskacija imovine. Da li imamo nekoga? Dobar dan. Dobar dan. Da? Samo jedno kratko pitanje. Izvolite. Šta će biti sa ljudima koji su uzeli kredite u evrima, a kad bude taj pukao taj sistem?
Isti sistem je, znači devizna valuta, zalažem se za zakon u, da se devizna ukidanje devizne klauzule. To što ste uzeli evrima, vi ste, niste dobili u evrima, nego ste dobili u dinarima. A onda su dinare vezali za evre, pa su onda evre vezali za švajcarce. Ja sam onda pitao, čekajte, što niste švajcarce recimo vezali za juan, pa juan za, za neku irački dinar, pa irački, i tako redom tu pravili zamešeteljstvo. Znači, da pojasnim, ideja je vrlo jednostavna. Koliko ste dinara dobili, koliko ste do sada vratili, ako ste u preplati, banka vam vraća, ako niste u preplati, ostatak što ima da se stavi na novih 10 godina sa nekom kamatom od 3 do 5% godišnje i na taj način da jednostavno prodišu svi ljudi koji imaju kredite. To se odnosi na privredu. Pozdrav Milanu i gospodinu Dragašu u studiju. Ja sam Milana, ti si gospodin Dragaš. Dobro, obavezno objavite ovu emisiju na internetu pa da je širimo dalje. Naravno, to ćemo svakako uraditi. Drago Pejatović, to je naš čovjek iz inozemstva, što kažu, 1 milion Srba iz rasejanja puta 100 dolara mesečno puta 12 meseci 1,2 milijarde, zajedno sa državom isto toliko 2,4 milijarde ide u banku za razvoj koju kontrolišu ulagač, delegati i izabrani od ulagača. Pozdrav mom prijatelju Dragu. A vi se znate? Da, to je i naš inženjer, ja mislim da je došao i u Beograd. Mi ćemo se vrlo brzo, ovde, vrlo brzo ćemo se videti, znači takvih ljudi ima i ovo je ta originalna ideja. Nama ne treba niko da u drugu, niko da prosimo pare od MMF-a, znači ovo sa što je Drago rekao, to je moguće formirati jedan nacionalni investicioni fond. S druge strane, para ima koliko hoćete u svetu, znači samo iz Švajcarske do sada je preko 200 milijardi otišlo, ne znaju kuda će sa novcem, vi napravite jednu dobru poresku politiku i kažete izvolite, znate kako bi ja uradio, izvoli stavi, kad ulaziš u zemlju, donesi u kešu, donesi, na koji god hoćeš način donesi novac, ali potpiši izjavu, ja taj i taj tvrdim da ovaj novac nije kriminalnog porekla. Ako tu uvatimo... Da, ako te Interpol goni, mi ćemo da te... I ti donesi u kešu, koliko god hoćeš para, izvoli, znači investiraj ovde, imaćeš sve mogućnosti da da investiraš, jer država će stajati za to kapitala. Ma da vi što kaže Drago dodaje, kaže, ali mora da se uspostavi pravni sistem koji garantuje da je pravo, obaveza i stub svake države. Što naravno, nas, pa rekli smo problem. Tome. Bez novih 200 zakona usaglašenih sa pameću našeg naroda ne možemo da krenemo dalje. Znači moraju zakoni da se donese novi. U sledećoj predizbornoj kampanji u jednoj emisiji o ekonomiji bude govorio Branko Dragaš, u drugoj profesor Miladin Ševarlić o poljoprivredi, a u trećoj emisiji Boško Obradović o nacionalnoj politici, onda možemo se nadati nekoj vidljivoj promjeni, ali ta trojica moraju da izađu zajedno. Nije život stvoren da bi ga živeli političari, a narod samo preživljavao. Političari se lepo hrane, oni ne jedu GMO, oni se lepo provode i putuju, treba ih sve pometlati. Slažem se. Znači, nema mora mnogo. Nacionalni front treba da nastavi. Dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Molim jedno kratko pitanje. Da li će veliki brat da li bi veliki brat dozvolio da se taj program... Ovo je vrlo interesantno pitanje, gospođo, hvala. Ja sam se to kažem, pitao. To je, uvek neko traži neka objašnjenja, mi smo beznačajni za velikog brata, 0,03%, 0,03% je naš izvoz u svetskom izvozu, to je sad naša komparativna prednost. Znači, veliki brat toliko ima problema sam sa sobom, u Americi, sa problema u svetu, da imperija se urušava i šta će se dalje sa njom dešavati, da mi možemo na bazi naših ljudi i rasejanja, na zdrave pameti ovde u Srbiji, da napravimo jedan kvalitetan program i da to pokažemo da može da funkcioniše. Island je kao mali pokazao. Naša komparativna prednost je da smo mali. Znači, to ističem, znači da ne možemo više da ginemo, nemamo potencijala da ulazimo u velike svetske rizike. Ali ceniš da u principu da veliki brat ne bi mnogo... Ne, veliki brat će biti zadovoljan i imaće svoju proviziju što nas podržava. Dobar dan. Dobar dan. Da, izvolite. Samo želim da pozdravim Branka Dragaša, sve razumem šta priča. Ima moju podršku po total. Hvala. Ništa više. Hvala lepo. Najvažnije je buđenje. Znači, nemojte, ako nemate za koga da glasate, nemojte da izlazite na glasanje. Kada 70% građana Srbije ne bi izašlo na glasanje, urušio bi se taj sistem. E, onda sledeće da ti 70% moraju da glasaju za neku novu. Ovo je opcija. Znači, ne
partijska stranka, to nam treba. Direktna demokratija sa političarima koji neće biti profesionalci, nego tu si jedan dan, dva dana, tri dana, ideš, radiš svoj posao. Ja sam apsolutno ubeđen da to srpskom intelektu odgovara, jer naš narod je inteligentan i naš narod voli brze promene i naš narod voli da se takmiči, jer nije čudo da je Novak Đoković, to je jednostavno Božije zaslanje da je Novak Đoković u disciplini koja apsolutno nije srpska. Znači, zašto je Veliki brat to dozvolio? Znači, svi su lideri u regionu, samo je on lider u svetskim razmerama. Tako da, znači, izgovor velikim bratom, a da li tu trebaju sad velike sile? Ne? Znači, mi ćemo igrati našu igru i kupovati naklonosti da budemo nezavisna država i sarađivat ćemo i sa Evropskom unijom u kojoj nećemo biti, i sa Evroazijskom unijom ćemo sarađivati u kojoj treba da idemo, i znači sa svima onda gde mi možemo da sačuvamo našu nacionalnu suverenost, a sve nam, recimo u Finskoj, mi treba da odmah sklopimo dogovor sa Narodnom partijom tamo Finske, koja traži odmah izlazak iz Evropske unije, pravljanje finske valute, potpuno samostalni da budu, tako da mislim da Evropska unija, Brisel je jedan vavilon koji se raspada i meni je drago da svi mi koji smo odmah u startu, ja sam imao te tekstove još od 2000. godine kad sam bio u Briselu, kad sam video kako to izgleda, sam rekao ovo je neka nenormalna tvorevina. Znači, ono što je važno za slušalce koji ne slušaju, ima rešenja, dramatična je situacija, nikad narod nije bio u većoj apatiji, u beznađu, u siromaštvu, svi nestajemo, svako jutro se budimo sa mučninom kako ćemo da preživimo. Ja koji radim 20 sati, muku mučim, zahvaljujući prijateljima koji me podržaju. Ja koji sam na tržištu 20 sati, svi znaju kakav sam manijak. Nikad pustite, ovakav vremena ne bilo. Da. Znači, pustite nas koji smo manijaci i radimo. Pa pusti manijaka nek radi, neka donosi svima onda. Šta ga, a po onoj što kaže neće narod da radi, onoj što pije pivo, pa pusti ga neka pije pivo. Ali će imati najosnovnije uslove za život. Ali pusti te ljude da vuku dalje. Jer ljudi koji vuku dalje povuče čitavu mladu generaciju sa sobom. Nije tačno da ovaj narod ne radi. Narod neće da radi. Pa čekaj, koliko si mu dao platu? 120 evra. Pa daj mu 1200 evra da ima da li hoće da radi. Znači, daj da testira. Da, čime ga testira? 150 evra. Znači, ta priča, oni hoće namjerno da ubiju da je naš narod neće da radi, laž. Daj mu platu, on će da radi. Postavi sistem, on će da radi. Kontroliši ga. Ja se sećamo kad su radnici, kad su radili na normu, sedeli po 12 sati u fabrici. A hoće da radi. Pa čekaj, a izvinim vam te, kako pređe samo granicu i ode veća? Pređe u Mađarsku. Od jedan puta počinje da radi. Znači, naš narod hoće da radi, daj mu, plati ga. I sva ideologija je pukla, priča leva, desna, ovo, profesionalni Srbi, Evropska unija, to su sve budalaštine, baci na stranu. Ovde je ključna jedna. Srpsko nacionalno stanovište da sačuvamo našu veru, kulturu, naciju i ostalo, i ekonomija pravljenja para. Znaš da praviš pare? Ne. Mi nudim građanima Srbije, umesto da pravimo 16 milijardi evra, 7 miliona građana Srbije, ispesiromašni smo da pravimo 200 milijardi evra. Garantujem da mi možemo da budemo taj Singapur na Balkanu. 4,8 miliona hektara obradive površine. Gospodine Ševrliću, on je moj prijatelj, fenomenalan stručnjak, izvoli okuplja ekipu kako da se pravi 100 milijardi evra godišnje. Dobro, mi smo se opredelili da budemo Bangkok na Balkanu, seks turizam i to. Dobar dan. Dobar dan, Milane. Zdravo, sokole moj. Slušaj, da te pozdravim preko štapa i karapa, jedva sam te dobio, to je jedno pitanje. Drugo, šta reći posle izlaganja Branka Dragaša? Ma, ne, mi smo građani, ne možemo takva pitanja da postavljamo, ne bi ja oko ekonomije, čovjek je ekspert. Ali samo sam se javio, Milane, da se čujemo i učestvoću redovno u ovoj emisiji i pomoću sve što može da se pomogne. Pratit ću, slušat ću i... Tebi hvala, ti si uvijek bio, hvala lepo. Mi ne možemo ništa da uradimo ako ne budemo imali medije. Kako ćemo doći do para? Dve mogućnosti, znači nema politike bez para. Nemoj da se lažemo odmah. Ja sam finansirao 90. godina po 100.000 maraka sam davao mesečno, mogao sam zarađivao, danas ne možemo sebe da prehranimo. Kakva je situacija? Drma. Nisi sa njima u kombinacijama, ne možeš da živiš. Sve uništavaju. Znači, jedini način je da budemo samostalni. Taj blok mora da bude samostalan. Da bi bio samostalan, znači ne smije da uzme pare od nikoga. Dve potencijalne mogućnosti uzimanje para. Da vam neko s polja da pare i da vas uslovljava. To smo već vidjeli. I druga, da vam daju tajkuni i istu priču doživite kao Đinđić i ostali. Znači, njega su tajkuni ubili, jer je cela ta priča, ja sam gledao šta se tu dešava, oni su platili to ubistvo, jer je on njima smetao. Jer je on teo da napravi zaokret. Sada se ne vraćamo dalje. I kao novi politički blok koji nastane, on mora da se sam finansira. Kako? Svako ima 1 evro.
500.000 ljudi, milion ljudi po 1 euro mesečno, to je 1.000.000 evra, to je dovoljno za ovaj radio, za novu televiziju, znači 1 euro pušiš, piješ kafe, odvoji 1 euro za jednu nacionalnu stvar. I drugo, tražimo od svakog građanina koji je nezadovoljan, koji je u rasejanju, 5 minuta tvog vremena. 5 minuta vremena. Isključi se sa farme 5 minuta, pročitaj 3 rečenice Sokrata. Pročitaj šta bi uradio u poljoprivredi, šta bi uradio, evo, sad mi sinulo, ne znam, u Milano dođem tamo i vidim od ovi tikvica. I oni kaže, meni Italijan kaže, zamislite, molim vas, ja dođem prvi put u Srbiju, u Sremu, tu vidim da oni cvet od tikvica bacaju. Kako bacaju? Kaže, pa to je ovdje kod nas specijalitet, sad ti pravimo omlet od jaja i to košta kilogram, košta 25 evra. Ja kažem, ovima u Sremu, oni se krsteno, kaže, oni bacaju to svinjama. Znači, dajte odmah informaciju, novo je elektronsko doba. Kad meni neko kaže, da li možemo da dođemo da vas da se vidimo? Ma šta ima da se gledamo, čoveče, elektronsko je doba. Daj mi ideju, ideju mi pusti na internet, pustim ti kontra odgovor, idu ugovori, ide dogovor i viđamo se onog trenutka kad uživo potpisujemo i kad delimo pare. Nema tu veliki pri... Mi živimo u elektronskom dobu. To je ono za razumevanje politike. Nema više prazne prije. Sastanak, pa sada sastančimo, pa sada onaj laborat pravi dva mema. Nemamo mi živaca za to. Mi nemamo ni vremena za to. Znači, garantujem da bi ovakva jedna postavka, brza, tačna, poštena, postavka stručna, da bi jednostavno građani se opredelili za to. Znači, ok, ti si tu mjesec dana, 15 dana, 2 dana, više nisi tu, dolaze novi ljudi, ti brate, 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 on kaže, aha, znači nije više došao on, da on sad nama soli pamet, da on sada profitira, da on sebi pušta pare i njegovim partijskim drugarima i da se bogate, nego ovo je jedna potpuno nova priča. Nama treba 200 milijardi evra godišnje, to znači da će, gospodo, prosječna plata u Srbiji biti 4000 evra, to znači da će hirurzi imati 15.000 evra moraju hirurzi da imaju platu u Srbiji, neće onda da idu iz Srbije, onda ćete vidjeti kako će zdravstvo da bude sređeno. Mini osnovna zdravstvena i socijalna zaštita za svakog. Znači, pravimo narodni kapitalizam, novo društvo pravimo, u kome oni koji su radni, vredni, idu napred, vuku za sve, pa budite sretni kad imate ljude koji rade 12-15, hoće da rade, pusti ga neka radi, čoveče, nek se bogati, a onda će poreskom politikom to da se reguliše i da će, pa nije kola, pa i Kolarac je bio monopolista, pa mišljali da nas svi su bili, ali su gradili u odnosu na ove bandite koji sve odnose še napolje, znači jednostavno ljudi koji nemaju ni osnovnih elementarnih nacionalnih osjećanja ni građanskih prema ovoj državi. Znači imamo kapacitete za veliki privredni razvoj. Dobar dan. Dobro dan, sam program. Da, izvolite. Veliki pozdrav za vas i za vaše gosta, koga već neko vreme slušam i čitam njegove tekstove i poštujem. Volio bih da su njegove ideje dostupnije široj masi. To još kaže, ipak su potrebni mediji. Džabe, da, možeš najbolje ideje na svetu. Što veći broj ljudi ne može da čuje te ideje. I teo bih da pitam kako te ideje može da pomogne prosječan građanin osim glasanja na izborima kada za to dođe vreme. Konkretno mlađi ljudi, studenti, ali ne u smislu ovih odvratnih stranačkih omladina, nego nešto što se radi konkretno, ne politički. Veliki pozdrav. Hvala, znači mi smo krenuli s organizacijom ekonomskog pokreta, hoćemo slične, znači ne partijska organizacija, eto ja sam, kako da kažem, osnivač sa svojim prijateljima i to je naš doprinos Srbiji, a potpisujem da ne želim profesionalno da se bavim politikom. To je bilo nerazumevanje, vidio sam jedno vreme, međutim sada mislim da ljudi shvataju tu moju ideju. Znači Island je primjer koga hoćemo da sledimo, ja sam pre Islanda izneo šta treba da se radi, šta pojedinac treba da uradi. Svaki pojedinac treba da kaže da ovo prenese dalje, da isključite se sa svih mogućih ovih farmi i svih tih lobotomija koji uništavaju mozak i povezujemo se, između sebe se povezujemo, znači mrežu pravimo između sebe i kažemo da imamo koji su resursi u tvom mestu koji imaš tamo, šta može da se radi, znači imaš izvoz, ima mogućnosti plasmana nekog proizvoda, ima znači niz stvari, znači da budemo međusobno drugo, pa da imamo internet, da. Pa da, i onda ja recimo prihvatam ljude na Skype-u, kažem nemoj da me daviš, čoveče, moji razgovori traju 15, 20, 30, 50 sekundi, ja sam na tržištu, nemam ja vremena za te, ok, imam jabuke, koja količina jabuka, koja kada pusti jabuke, idemo da izlazimo, ali ne možemo, ajde prvo da se udružimo, ja mogu da prodamo jabuke, ali ne možemo da prodamo, imam 50 kila jabuka, ili ne, znači moramo da se udružimo, sedimo sa velikim lancima sistema u Moskvi, u Milanu, u Cirihu i tako, i on kaže, ok, ajde, možemo potpišemo ugovor na 50.000 tona jabuka.
Znači, udružitmo se, jer mi se udružujemo ne zato što ja tebe volim, ti mene voliš, nego interesi nas udružuju. A onda iz tih interesa vidimo ko se kako ponaša. Da li je alav, nije alav, i onda kaže, e, čekaj, pa ovaj što priča, to je to tako. Znači, to nije samo jedan dan, nego to je 30 godina tako. Ajmo da se udružimo na bazi interesa. Nemoj da mi pričaš da voli, pusti to, pokaže, da pokažemo da volimo Srbiju kroz naš zajednički rad. Znači, otpor okupacijskom režimu je ovakav način. Idi i pripa. Čekaj, a šta je, koji je internet imao Isus Hrist? Kakav je on internet imao? Od čoveka do čoveka. Kakvi billboardovi? Kakva, to je za glupljivanje naroda. Od čoveka do čoveka. Ja glasam za ovu opciju. Ukućana, oni glasaju za tu opciju. Pa, kumovi glasaju za tu. I tako ćemo i povedati. Svi znaju da su izdajnici, svi znaju da uništavaju čitavu ovu državu, svi znaju da su monopoli u medijima. Evo, od čoveka do čoveka širi se jedna nova ideja. Dobar dan. Milane, dobar dan. Samo kratko, Aleksandar iz Bora. Pozdrav vama, gospodinu Dragašu. A. Čisto vidim, Erdoganović ti je danas postavio pitanje, vidim, ne javlja se, pa da pitaš gospodina Dragaša ovo pitanje što Erdoganović svakog dana potencira. Šta bi se desilo... Upravo smo to pričali malo čas, nisi ispratio celu emisiju. Baš izvinite, samo sam to hteo da... Pošto znači, evo da ponovim. Zabluda je i opravdanje da ništa ne može da se uradi bez velikih sila. Mi smo mnogo mali i to je naša komparativna prednost. Bićemo nezavisna, samostalna Srbija koja će sarađivati sa svima, i sa arapskim svetom, i sa evroazijskim svetom, i sa Evropskom unijom, ali nećemo biti članovi nigde, jednostavno gledamo interese, postavljamo interese, znači mi smo toliko mali i beznačajni. Veliki brat će raditi za nas jer će imati svoj interes. I nemojte da gledate Ameriku kao jedan čovjek sveta. U Amerika je 300, ima ih oko 306 miliona, 306 miliona interesa. Mi možemo da prodremo kroz te interese. Ljudi koji su nama naklonjeni. Srbi koji su otišli 1899. koji su u Pentagonu. Zahvaljujući tim Srbima nije Srbija do kraja, ali onaj ludak iz avijacije hteo da uništi ceo jedan grad od 300.000 da poravni, da bi pokazao moć NATO zlikovaca i tako dalje. Zahvaljujući tim Srbima koji su rođeni početkom 20. veka u Americi, čiji su roditelji rođeni i tako dalje, koji su tamo naseljeni, mi smo to sve izbegli. Znači, idemo da vidimo u Brisel šta će oni da kažu. Znači, mi ne možemo, nama je ključno važno da je Rusija bude imperija. To je za nas važno strateški. I gledajte sad, ovi ludaci koji su ovo sa Kosmetom uradili, da su samo sačekali ono što smo mi pričali. Nećemo da vas priznamo. Ja imam prijatelje Šiptare. No, mi vas nećemo da priznamo. I zdravo. Ako radimo biznis, radimo biznis. Razvijam srpske enklave, bogatim srpske enklave, i onda će onaj Šiptar da dođe i da kaže, ja hoću da radim u toj srpskoj firmi, jer ovamo ne mogu potačevih bandita da radi. Ali kad sam ja otvorio taj princip i rekao, ajmo da vidimo gde je otišlo 6 milijardi iz Srbije, ko je to pokrao i tako dalje. Znači, mi moramo na ovoj nacionalnoj stvari da raščistimo malo. Neću da sedim sa udbašima, Miloševićevim i ostalim koji mi pričaju da su oni nacionalisti. Dakle, ima izlaza. Veliki brat je u komercijalnoj civilizaciji, radi na novac. Mi ćemo ga staviti, što isto što je radio, ništa ja novo ne postavljam. Što je radio Stefan Nemanja, to treba da radi novi srpski državni vrh. Evo jedno pitanje, kažu Milane, pitaj gosta da pojasni postojanje zla kao što su Agencija za privatizaciju i produžena ruka Agencije stečajni upravnici. Ima li neka da se uništi ovaj korov? Pozdrav. Pa ima, znači promjena, ne može ministar privrede da bude stečajni upravnik, znači vidi se da dečku pojma nema, znači da ne bi dalje išli. Znači i ovaj novi predlog zakona noće zbog tvoje emisije sam čitao, to je ponovo ista priča, samo u drugom pakovanju. Znači ne može onaj koji je sahranjivo srpska preduzeća, ne može da ih razvija, nama treba lekar da ih leči, a ne onaj da ih sahranjuje. Agencija za privatizaciju, još od 2001. i 2002. sam pričao da to je najveće zlo, znači u procesu uopšte u privredi, i oni su znači tako i funkcionisali. Tu agenciju treba odmah ukinuti, ima potpuno novi model šta treba da se radi. Nacionalni investicioni fond, da će građani dobijati akcije iz EPS-a, NIS-a i tako dalje, da ne objašnjam, da idem. Znači imamo kompletno to rešenje, znači sve agencije se, gospodo, odmah ukidaju. 830 miliona evra u toku godine ostaje, sa 830 miliona evra 200.000 ljudi možete da zaposlite. I ja sam rekao da ima preko 560.000 ljudi u javnim preduzećima, na budžetu, sad smo videli da je to preko 700.000 ljudi, 287.000 ljudi u Srbiji radi u proizvodnji, ne može da hrani 7 miliona stanovnika, tačka. Ne možemo da izdržimo 700.000 ljudi u preduzećima na budžetu, gospodo, 400.000 će biti prekvalifikovano.
nećete dobiti otkaze, biti na ulicama, bit će vam socijalno sve, ali ne možete više tu da radite. Pravimo jedan iskorak, znači pogledamo se u oči i kažemo nećemo da se lažemo više, podvlačimo crtu, proglašava se bankrot. Znači, kad sam ja prvi izgovorio reč bankrot pre 5 godina, šokirani su ljudi bili. Vidim sad sve više i više ljudi pričaju o tome. Profesor Jovan Ranković rekao da to... Bankrot. Bankrot, podvlačiš crtu, hapsiš bandite koji treba da vrate pare nazad. S druge strane, uvodiš red. Sva, znači, bankrot se odnosi na državu, državnu upravu. Pozoveš strance i kažeš, gospodo, mi sad ne možemo da vam vraćamo kredite, da za tu liniju, eksponencijalnu funkciju zaduživanja. Znači, vidim da je Zdravković na svom sajtu stavio i to je odlično. Znači, mi smo imali onu prošlu vlast koja nas je zadužila 6,8 milijardi ili 55 evra u sekundi su nas zaduživali. Ova nova vlast je za 147 dana nas je zadužila 97 evra u sekundi. Znači, to će sljedeće godine biti 120 evra u sekundi, pa 200 i taj sistem mora da pukne. Moja ideja je da se to odmah prekine, svako zaduživanje se prekida, sve štednje, uvodi se rigorozna štednja u državi. Ne možeš više ići. Kao ministar ima, znači, obezbeđenje možda ima predsjednik države, ministar policije, ministar vojske i niko više, ministar privrede, šta će tebi tolika obezbeđenja? Čeda Jovanović ima koga, ti lažeš, dečko, bre. Ona je, pre neku večer sam naleteo na ova tri njih bogata čoveka sede i raspravljaju ovo na Prvom kanalu. Znači, mi imamo politički ološ koji se obogatio i njima je politika zajebancija. Oni se jednostavno dosađuju, njima je super da se oko zamlaćuju narod i a ovo stanje je neizdrživo. E sad, iz utrobe toga naroda, ovo što mi radimo, što ti sad radiš ovdje, što ja gostujem, izutra mora da niknu novi ljudi. Ti novi ljudi moraju da budu, znači, na tržištu, da ih mi biramo, da ih menjamo. Znači, političari su za mene čarape, ujutru ih obučeš, uveče svučeš, a ne ono da su oni nastavili svoju službu. Dobar dan. Dobar dan. Samo da kažem, izvinjam se, Božo i Suzana, neka sačeka malo ili neka nazove, evo ja ću uključiti, a vi nastavite dalje. Halo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ovde. Da? Upravo sam pročitao da Strauss-Kahn u utorak objavljuje svoj program za Srbiju. Pa bih molio gospodina Dragaša da to malo prokomentarišemo. Ma, jedva čekamo da vidimo. Hvala. Tako je, ja nisam živ. Pa, evo da čujemo i sljedeće pitanje. Sve najbolje i hvala. Da čujemo i ovo drugo pitanje. Dobar dan i vama na Skype-u. Božović. A, dobar, pomaže Bog. Bog ti pomog. Ajde, kratko pitanje, nemam vremena. Ispali pitanje pa da odgovori Branko na oba. Ne znam u čemu je tema, sinoć sam zvao, pa nisam mogao, zovem iz Mađarske, pa nisam mogao da dobijem čitav dan. U kom si gradu? U Šumegu. Dobro, i što je? Blizu Balatonu mesto. Balaton jezero. To kod Balatona, jedno malo mesto. Aj, pitanje. Pričaj pa danas o srpskoj ekonomiji i privredi, izvoli, ispali pitanje, pa da idemo dalje. Ja ću samo da vas pozdravim na poželjenjske najbolje, pa ću, kad bude nešto drugo, bude druga neka tema, pa ću da se javim, baš. Hvala Božoviću, prijatno, svako dobro. On nije, ja kažem, nije Strauss-Kahn, nego Strauss-Kahn. Znači, jedan potpuno smešan lik, koji je... Shirkan. Shirkan, da, i, znači, tako da, apsolutno gubljenje vremena. Imamo ubedljivo najjači ekonomski program u regiji ovde, znači program koji će pokrenuti Srbiju, koji će doneti blagostanje uz veliki rad. Rekao sam, cilj mora da bude da 7 miliona građana Srbije za 10 godina pravi 200 milijardi, sve ideologije su mrtve. Ovaj Kahn i ostali su jednostavno ljudi tog istog režima, to su ljudi koji su više nisu priznati ni tamo, tako da ne gubim vreme na tome. Potencijal Srbija ima prema izveštaju čak jednog američkog instituta da od 230 zemalja na 17. mestu su po potencijalima. 4,8 miliona hektara obradive površine, to je najveći kapital koji imamo. Holandija ima 980 hiljada hektara obradive površine, ima 70 puta veći izvoz od nas. Profesore Ševroliću, komanda, stavi ljude pametne da vidimo kako da pravimo 100 milijardi evra. Ti ljudi, nemoj da mi rade iz patriotizma, nego na profit, na proviziju od ostvarene realizacije. Kada bude svaki pedalj zemlje obradive, obrađen, zasađen, i kada to bude prerađeno, a mi imamo prerađivačke kapacitete koje rade s 25-30%, znači tada će sve da krene. Znači, to da bi se krenulo na veliko, znači to mora da ima ekonomska politika države da se drži u rukama ljudi koji to znaju, jer ne možemo, neko pojedinačno može da rade, ali generalno na Titaniku koji tone, svi tonemo. Poenta je u tome da Titanik zaustavi se to tonjenje, da isplivamo i da krenemo punom parom. Ja sam optimista i suština ovog danas gostovanja je, znači, da ima rešenja. A
Rešenje postoji, ali prvo mora u politici novi ljudi da dođu. Dobar dan. Dobar dan, Milane. Poznat mi glas, ovaj. Znaš čovjeka? Ne mogu da prepoznam. Išao ti u školu s njim, Bane. pozdrav mom imenjaku, prijatelju od 75. Žao nam je što nisi bio sinoć s nama, ali ima dana za dana, samo da bude sve u redu. Jeste. Samo bi te, Dragaš, zamolio jednu stvar, ako možeš, jednu eventualnu, kako da kažem, pometnju da otkloniš. Ljudi sa kojima ja pričam, a koji su ekonomski laici do mere do koje sam i ja, plaše se od onoga što si ti prvi pomenuo i tu si u pravu, a to je bankrot kao rešenje naše ove finansijske, ekonomske i ostale situacije. Pa ljudi misle sunce neće izlaziti, pašće plafon, morava neće da teče i tako dalje. Da li možeš na onaj način kako ti to umeš, znači jednostavnim rečnikom koji će razumeti i onaj ko nije završio ekonomski fakultet, da pojasniš ljudima šta će se desiti recimo u situaciji da danas u ne znam 20 časova neko kaže bankrot, da će sutra se dogodi sutra i gde to ide. Evo. Puno te pozdravljam, sve najbolje i tebe i Milana i sve slušalce i baš čekam odgovor. Hvala ti puno. Ćao. Hvala puno. Znači bankrot znači sledeće. Vidim da je bio jedan strah mnogih građana pred tim. Znači bankrot se odnosi na državu, ne na građane. Građani su već bankrotirali. Ako večeras u 21:00 izađe i kaže: "Gospodo, mi smo bankroti, od sutra Srbija u 9 ujutru proglašava bankrot." To znači sledeće. Sve plate u državnoj upravi padaju na prosečne plate. Svi su u fazi otkaza, prekvalifikacija, niko neće ostati na ulici. Znači, socijalno, zdravstveno ćemo biti. Sve agencije se ukidaju istog sekunda, ne postoje više agencije. Pa ne može u centralnom registru žena da ima platu 4-5 hiljada od 2001. i 2. godine. Evo, ti ne znaš šta je centralni registar. Ili znaš površno. Ja tebe sada pred slušalcima za 30 sekundi do minut mogu da obučim i da budeš direktor. Tamo ih ima 45. Ne može 45 ljudi da radi u centralnom registru. Gospodo, radit će jedan koji će imati platu za početak 35-40 hiljada dinara i jedan nek mu bude pomoćnik sa 35 hiljada dinara, dvojica od 45. Ostali idu na stranu, iz njih prekvalifikujemo da ih ubacimo u privredu da rade, a ne tu. Znači, bankrot znači, nema više plaća i stavljam, ja to figurativno kažem, u državnu kasu, a imam takvih likova dosta u Srbiji ovde i rasejanju, ali stavljamo recimo Piroćanca i Škotlanđanina. Bolje da mu vadiš zdrav zub nego da dođeš da mu tražiš pare. Sva kola idu na prodaju. Zadržimo samo 9 luksuznih automobila. Šta, kaka Čeda Jovanović i njemu obezbeđenje? Znači, plaćaj svoje lično. To, imaš pare. 50 ako hoćeš. Znači, istovremeno, nema. Sve se stavlja i odjedan puta se, znači, iz unutrašnjih rezervi, koje Srbija ima, znači, iz unutrašnjih rezervi se prave uštede. Ogromne uštede se prave. Znači, ne možeš više ništa od države da dobiješ. Jednostavno, šta forsiram? Forsiram zdravstvo i forsiram znanje. Zdravstvo. U zdravstvu, od ušteda koje napravim tu, dižem lekarima platu. Posle, cilj mi je da hirurg ima 15.000. Cilj mi je da ona u urgentnom centru koja radi sa najtežim bolesnicima, medicinska sestra ima 2,5, 3, 4.000 evra. To mi je cilj. Zašto? Zato što donacija bude. Cilj da onaj u domu zdravlja koji radi ima dobru platu. Ali opet, sazoveš ljude, stručnjake, koji će dati kako će zdravstvo. Gde je otišlo 14 do 15 milijardi evra u zdravstvu? Gde je to otišlo? Zatim, za socijalna sigurnost, privatnici koji imaju svoje klinike, gospodo, ulazite u sistem zdravstvene zaštite, zdravstvenog osiguranja, pa ti biraš ko će, gde ćeš da ideš i tako dalje, zdravstveno, to je sve već poznato. Uvodimo ako treba novozelandski sistem zdravstvenog osiguranja. Znači, idem ka onima koji to znaju da rade. U zakonu o radu, pazite sad te budalaštine, šta, zakon o radu treba da ima uslovi rada i cena rada, tačka. Gospodo, ne možeš da budeš menadžer ako ti ne možeš brzo da otpuštaš, brzo da primaš. Ali je tu zadatak države, pravimo socijalnu državu u onom delu da ne možeš ti čoveka ostaviti na ulici, pa on sutra ne zna, ja kao privatnik sam to doživeo, da sam radio menadžer pod jednom tras na ulici i kad sam ja predlagao da mi menadžeri stavimo fond za da to kad ti se desi da ne zavi, nije niko teo. Kad su njima posle socijalistički pričamo o 91. drugom i tako dalje. Znači, šta se odera? Radnik dobije u 12 sati i 15 minuta dragi radnik dobije otkaz. Jel menadžer nema vremena da raspravlja sa radnikom. Pogrešio si kao u timu, kao u hokeju. Ali on uzme svoju knjižicu u 12 sati i 16 minuta i treba mu 10 minuta da ode do biroa za zapošljavanje. I on se prijavi na biro za zapošljavanje. Ide mu radni staž, ide mu
idemo socijalno, zdravstveno, znači on sad nije ugrožen i ide sad na internet da vidi koje poslove on sad dalje može da radi. To je pravo fluktuirajuće tržište radne snage. Tako ćemo mi dobiti da oni koji su vredni rad, on kaže, pa znate, ja imam diplomu Harvarda, kad sam ja bio predsjednik banke, pa mi dođu, ja kažem, dečko, to je sve lepo, stvarno lepo, govoriš jezike i otvore, šta ti znaš da radiš? Reci mi šta ti znaš. I odjednom puta ogolite tu celu priču. Znači, bankrot se ne odnosi na građanine koji su već bankrotirali, nego na državu, stezanje državnih svih, gde god curi, a curi na sve strane. Znači, sve te rupe se zatvaraju, novac se stava u funkciju privrednog razvoja, sva preduzeća državna i stavljaju pare na jedno mesto svoje depozite, odatle počinje da se finansira poljoprivreda i počinje privredni razvoj. Istovremeno, odlazimo u MMF i Svetsku banku i kažemo, slušajte, vaša politika je dovela do ovoga, mi možemo, kažemo, nećemo ništa da plaćamo, ne, mi hoćemo da plaćamo, u bankrotu se zabranjuje dalje zaduživanje. Znači, ono što sam pokazivao na onim slika, eksponencijalna funkcija zaduživanja se preseče i kaže, od sutra više nema zaduživanja. Hoćete da ulažete? Izvolite. Poreskom politikom vas stimulišem. Nema više, ne možemo. Po ovo što su radili sa Fiatom i ovo, pa to je stvarno... premazali su. Znači, sve znamo, ja s Italijanima radim od 90. godine, znači, mnogo volim da radim s Italijanima, ali Italijani kad vide da neko ovca, a to smatraju naše političare, oni kad ih uzmu u mašinu, znači ovo je sve produkt jedne takve mašine. Znači, pokretanje privrednog razvoja, zapošljavanje sa kompletnim programima što imamo, ali bankrot znači jednostavno, od danas podvukli smo crtu, evo, Branislavu da objasnim, znači podvukli smo crtu i od sutra svakog dana će nam biti bolje. Nema više, to znači dalje, potpuno javni servis se otvara za sve ove koji suprotno misle i kaže, izvolite gospoda sada da čujemo sve vas, farme, veliki brat i sve ovo ostalo idu, ne, ništa se ne ukida, nego se idu na posebne kanale koji se plaćaju 100, 200, 300, 500 euro mesečno, nema ukidanja. Znači jedno, to ide na porno kanale, ko to hoće da gleda, uzmeš, platiš i tako gledaš, a onda ono što nas može znači da izvuče, to je znači novi ljudi sa novim idejama i kultura. Ulažem u obrazovanje, ulažem u vrtić, jer od onoga maloga će sutra zavisiti kako će Srbija da, znači broj jedan je znanje, broj dva je zdravstvo, da ozdravim naciju i broj tri, bogatite se sa malim porezima, država jedan, političari, oni su tu jedan dan, dva dana, ćao, doviđenja, uopšte nas ne znam, kako se zove predsjednik države, ko je danas dežuran? Idem na internet da vidim ko je dežuran, ja hoću da budem dežuran u 2018. Stavi se na listu, mi sedimo, glasamo, onaj sedi u ne znam, na Kopaoniku ili sedi nekoj vrleti u Kuršumliji, ali ima internet brzi, celu Srbiju premržimo internetom. 2.490.000 ima domaćinstava, polovina ima internet. Znači, odem kod Kine i kažem, ok, ajmo brzo za laptop, da se dogovorimo. Koliko, ako mi sad dođemo i kupimo 1.200.000 komada, koja je cena? Ja vam kažem, ubijemo im cenu na 50-60 dolara po komadu i odjedanputa cela Srbija je na internetu. I kažemo, sada počinje da vidimo ko više radi, ko bolje radi, ko ima bolje ideje. Omogućite tom srpskom intelektu da se takmiči. To je naša velika prednost, odnosno monopola koji su postavljeni. Evo, posljednje pitanje za danas. Dobar dan. Dobar dan. Da. Pozdrav vama i gospodinu Dragašu i samo jedno kratko pitanje, Izvinite što ste mišljenje gospodina Dragaša o stanju unutar Srpske pravoslavne crkve. I želim vam svako dobro i podržavam gospodina Dragaša i Radio Snaga naroda i to je to. Hvala lepo. Hvala, pa ja sam 90. godina, već sam rekao, bio jedan od velikih sponzora Srpske pravoslavne crkve, pravoslavac sam i vernik, nema reforme i napretka bez morala, nema morala bez institucija koje će da brane taj moral, nema morala bez ličnog cičina. Znači, zato je vrlo važno formiranje nove nacionalne srpske elite koja će imati u sebi i građe. Šta to znači? I Srbin sam, i Balkanac sam, i Evropejac sam, i kosmopolita sam. Ono što je Goethe rekao za sebe, ja sam nemački kosmopolita. Ako je jedan Goethe za sebe to rekao, eto ja jedan mali Srbin hoću da kažem za sebe, ja sam srpski kosmopolita. Ali sam Srbin. Znači, i imam braću i prijatelje, i Hrvate, i Muslimane, i Šiptare, i sve, ali svako mora da vodi računa o sebi svoje i međusobno treba da se poštujemo. Srpska pravoslavna crkva, znači, mora da doživi i unutar, znači, nema u našem pravoslavnom preobražaju napretka bez crkve. Znači, ona je temelj, toga mora da bude, ali kao pravoslavac tražim da se unutar crkve
izvrši veliki preokret i koji mora da se izvrše, znači iz prostog razloga, jer patrijarh Pavle na sahrani patrijarha Pavle ljudi su čekali po 12-15 sati. Da li je neko te ljude terao da čeka? Ne. Znači ljudi su osjetili potrebu da se poklone jednom moralnom liku. E, nama treba moralna obnova da od sveštenika mešetara, od mitropolita koji imaju homoseksualne i tako, da otvoreno progovorimo. To ja njima kažem. Imam dosta veliki krug prijatelja. To što ti nosiš mantiju, a ja odelo, to je samo pojamna... Dekoracija. Ja. Da. Znači, naš isti treba da bude moralni kodeksi koji će mu tu budu uslovati. Znači, šta je radio Isus Hrist? Pa uzeo je bić pa je protero trgovce iz hramova. To treba da su... Pa nemoj da mi sediš, ja sam to kod patrijarha Pavla 92. godine, pa jedan vladika sedi pa kaže 8 fi žica, osmica, pusti 3 tone, pa ne znam, desetka. Ja mu kažem, čekaj, si ti na građevinski preduzimač, sam ja došao na sastanak sa građevinskim preduzimačem ili sa duhovnom elitom našom. Znači, to mora da se oslobodi, ima potencijala u crkvi, nema moralnog preobražaja bez crkve, ali mi u crkvi moramo jednostavno unutar napraviti nove ljude koji će zajedno pomoći da se napravi ova moralni preokret koji je potreban društvu. Da kaže, što se tiče ekonomskog preokreta, on može da se bude vidljiv već za par meseci. Znači, prve, ne da živimo dobro, ali da ljude, da prestane da se laže i da se prestane da se krade. I onda će se ekonomski vrlo. Drugo, postavimo na internetu u svim gradovima. Kako dnevno budžet, koliko ima para taj grad, koliko ima ta opština, koliko ima država. I posmatramo. I kažemo, ovo ima, ovo delimo. I ekonomija je vrlo jednostavna. Znači, da bi više delili, moramo više da prizvamo. Znači, ako danas imamo 16 milijardi i ne možemo da preživimo evra godišnje, ja nudim da pravimo 30, 50, 100, 200 milijardi. Kad imamo veći kolač za delenje, onda smo svi zadovoljni. Pa ću onaj da kažu, pa ja nisam zainteresan da radim 15 sati da bi imao toliko, ali ja sam zainteresan da imam mojih 8 sati, da uzmem svojih 2000 evra i ja lepo živim. To je njegov izbor. Znači, ekonomija je jako matematički egzaktna, pokazuje i tu se rezultati odmah vide. Problem kod nas, pogotovo što sam pisao o tome, to taj socijalni kriminal koji je nastao iz nevolje, jer organizovani kriminal, to su jajare koje su vezane za državu, ti svi fol žestoki momci levo desno, što mi je rekao stari profesor, se znači kaže kako oni plaču u pritvorima i ostalo, ti veliki sa splavova igrači i ovih sponzoruša i tako dalje. Znači, taj organizovani kriminal se rešava za 48 sati. Znači, jednostavno posečete tu glavu, oni nemaju. Organizovani kriminal ide direktno iz države. I to mi vidimo po ovim tabloidima, sve što to... Čim to presečete, organizovanog kriminala nema. Ali ono što je mnogo opasnije i gde smo mi upali sad u veliku nevolju, to je socijalni kriminal. Sestra ubila brata, ojsilo, to je iz nemaštine, iz siromaštine. Znači, tu energiju negativnu koja se nagomilava u svima nama. Preobratiti. Znači, kad on sluša ovo da kaže, čekaj bre, ovaj čovjek ima nešto, ima neku ideju. Sad možda se ne slaže sa njim, možda način kako izlaže se, a čekaj, to je nešto ono drugo. Ako mi koji to iznosimo kažemo, je, ali nećemo mi čoveče, zato u javnosti sam 30 godina, pa neću ja sad zasesti da ja počnem, nego otvaramo nove principe, jer je cijela civilizacija komercijalna u problemu. Iste ove probleme imate u Italiji, iste probleme u Portugali. Evo, Island je napravio jedan iskorak, izvuko se iz krize, a uradili su tako što su narodu objasnili da su, gospodo, mi smo bankrotirali, nema para. Da bi imalo više para, mora da se štedi. Kao u domaćinstvu, mora da se štedi s jedne strane, a sa druge strane mora da se zarađuje. Pustite ove ludake koji vole da rade, neka prave pare za sve nas. I kontrolišemo ih. A u štednji uvodimo rigoroznu štednju. To je državna kasa, ne može. Kakve gluposti tamo se daju, pa to je katastrofa. I tu možete da napravite uštede od 1,5 milijardi. A onda kažete ljudima koji nemaju nikakvu perspektivu u državnim preduzećima, u javnim preduzećima, koji su jednostavno višak i sami se osjećaju loše i oni to znaju. I da kaže ovako, gospodo, vi nećete ostati bez posla. Mi vama nudimo, morate da učite, da se prekvalifikujete. A prekvalifikovati će tako što će država ulagati preko interneta, pa RTS, pa uzet ćemo na RTS-u, uzet ćemo u 9 sati uveče i prekvalifikacija sat vremena, drugi program za ta i ta zanimanja. Znači, koristite moderne internet mreže da bi umjesto gluposti i zaglupljivanja naroda kreirali novu jednu i političku i ekonomsku elitu. Ja sam optimista, moramo da propadnemo da bi se uzdigli.
Imam samo još dva pitanja, pa završamo. Tebe sve zavisi. Po iskustvima drugih država, kad se proglasi bankrot države, dugovanja građana se po defaultu otpisuju. Ja nisam za to čuo, možda i jeste. Molim te, pitaj Branka, šta bi se desilo sa dugovanjima građanima Srbije u slučaju državnog bankrota? Znači, bankrot, sva dugovanja. Znači, uprvo mora da utvrdimo osnov dugovanja. Rekao sam u pozicijama deviznih klauzula, kako, ako nisam tu jasan. Način uplate, dan uplate, koliko je vraćeno, današnji presek, sve u dinarima. Nema nikada, znači, dinari uplati, dinari isplate. Ako preplati, banka vraća, ako ono što je ostalo, sve gura. Što se tiče sada ovo, dugovanja građana, znači, moramo da vidimo šta je realan tu dug. Može da je otpisanje. Nema otpisanje. Nego mi da vidimo šta je, to sam ja govorio kada su 96. u Nišu rekli građani ne treba da plaćaju struju. Čekaj re čoveče. Ne možeš ti na taj sad danas da izađeš i to kažeš, oni bi te, ovo što Boško Obradović uradio. To je takva svinjarija jedna. To je takva, čekaj, građanin ima pravo na ulici da se pobuni. To što vi sada vašim metodama, nacističkim, fašističkim, totalitarnim metodama hoćete da nas zaplašite, to je smešno, znači to ne možete ništa da uradite, to neće proći. Znači, mora da se vidi, onaj koji duguje, mora da vrati, to je osnov obligacionog odnosa, mora da vrati svoj dug, ali mi sada ga dovodimo u poziciju, vidimo koliki je taj dug i da mu stvorimo prostora da on to zaradi da može da vrati. Jer ako kaže dugovi ne važe, onda ti imaš novi problem. Pa počekaj, super, zadužuješ se pa dugo. Svi nastali dug. To je i naš dug. Srbija je bila u ratu, u Prvom svjetskom ratu sa Austrijom, Ugarskom. I na vreme, uslovno, je vraćala dugove i plaćala. Dok je mogla, nije bilo preko Albanije prelazak. Znači, dugovi su realni i dugovi omogućavam tako što ćeš razvojem, zapošljavanjem otplaćivati svoje dugove, ne da se ure. Ti moraš da vratiš te dugove. To se odnosi i na građane, to se odnosi na preduzeća. Znači nije to sad došlo i kaže nema više dugova, čao, završena priča. Dugovi se postavljaju na realnoj osnovi i daje ti se period koji ti možeš to da vraćaš, a da ne ugražiš sebe i svoju porodicu i svoje poslovanje. Branko, moram te pitati samo pod pitanje uz ovo pitanje. Čuo sam priču, sad ti mi reci koliko je moguće to, koliko nije moguće. Da se dešava da se uzmu dugovi, da se država zaduži, a za to ova nikad i ne dođe, da se negde istali međusobno, je li to moguće? Jeste, apsolutno. Sam ja bio u Rusiji, sad držao pre, pošto sam imao banku u Rusiji, u Moskvi, 91. godine i firme, i onda sam se sukobio sa jednim tamo generalom i sad on mislio sam ja veverica tu sa ulice nekada, ja sam ga postrojio, kad je on rekao, ja sam rekao, rublja ima da pukne. On je poludeo, ruski neki general, počeo da, za financije počeo da lupa. Ja sam rekao, čega si ti general, kaže on, tenkovskih jedinica. Slušaj, kažem, ja sam ovde komandant, ima da stojiš mirno, jer ja sam general financijskih jedinica. I ti nemaš pojma o čemu pričamo. Znači, mi moramo jednostavno da ustrojimo financije. I sve to otišlo dok 19. augusta 1998. godine rublja nije propala. Tada je izvršen tihi državni udar i došao Putin i cela ta ekipa i sve to spasila. Znači, hoću da kažem da je potrebno jednostavno napraviti, mora se napraviti, ovo čemu sad ja pričam, znači mora da postoji platforma, nova ekonomska platforma i nova politička platforma. Jedna bez druge ne može da ide. U ekonomskoj platformi je potrebno, znači, napraviti do detalja razrađen program koji će omogućiti, znači, primjenu toga programa odmah u praksi. I zato ja ne bih sad ulazio u pojedinačne detalje. Znači, kako se sad rešava ovo, se rešava. Znači, bitna je, ako ova emisija poslužila, ako smo na završnici emisije, da li je ova emisija milimetar pokrenula ljude u smeru da kaže, e, ima rešenja. I ako je ona to uradila, mi smo odradili posao. Nemoj sad da me pitaš kako će biti uređeno klinički bolnički centar, zato što će to raditi specijalno ljudi u tome. Nemoj da me pitaš a kako ćeš ti svoj problem. Ja govorim da mi spasimo da Titanik ne tone. To je prvo, to su velike, zato je najteže voditi državu. Ja sam 30 godina u privredi. Znači, jako teško voditi porodicu, prihod, rashod, kako, deca, ovo, ono. Jako teško voditi STR, ulaz, izlaz, fakture, jako teško voditi restoran. Zašto vi imate da restorane vode porodice? Zato što moraš i od ujutru do uveče da budeš tu. Pa je teško voditi firmu.
Pa teško voditi malu opštinu, pa veliku opštinu, pa grad, a zamisli državu. I onda dođe ovaj, ja ga zovem Mališa Pališa, ovaj dečko sa Harvarda, ga dovedu, genije malog Nikolu Teslu, znači taj blamažu, da na najtežu financijsku operaciju dovode klinca koji ništa ne zna. Halo, da li ćeš ti sutra imaš neku operaciju, da ideš kod hirurga koji nikad nije ušao u operacionu salu, nego ćeš ideš kod čoveka koji to radi svaki dan, znači, koji posjeda osam sam. Možda još, ne znam. Yes. Znači, mi moramo da jednostavno dođemo u fazu toga ka rešenjima. A rešenja su da konkretna, operativna, a ne znam, sad nas smeta Amer, a neće dozvoliti, šta nas briga Brisa, vi će diplomata koji će razgovarati, kako dobijati sredstva iz Brisa, pa moraš da odeš tamo i da ih zakitiš, čim ih zakitiš, to ide, to tako funkcioniše. Tako ide, da. Tako, nisam ja to izmislio, to je izmislila komercijalna civilizacija, to su kompanije izmislili, to je istorija izmislila. Znači, Stefan Nemanja je bio fenomenalan trgovac, znači lepo stavi zlato, ode tamo u kod Mletaka i kaže, slušaj, duždu toliko, papi toliko, pa onda ode u Konstantinopolj pa kaže patrijarhu toliko, toliko, da bi tu Srbiju postavio kao samostalnu nezavisnu državu, jer mi se nalazimo pred velikim nacionalnim problemom da ćemo izgubiti naciju, da 35.000 ljudi svake godine više umire nego što se rađa, da će uništiti nam teritoriju, i zbog toga je važna jedna ovakva političko-nacionalna ideja koja mora u sebi sadržati ekonomski operativni program koga ja nudim građanima Srbije već 25 godina, ne može da prođe program na kapacitetima koje Srbija ima da mi živimo dobro. Sve ideologije su pukle, ja garantujem na ovoj i na ovom postavci ovakvog jednog programa. To što si član demokratske, šta me briga koji si član, to tvoje posle podne idi pa glasati, ali ovde se radi o uspostavljanju institucija sistema i otvaranje mogućnosti da ljudi osete da se stvara jedan novi preobražaj, da neki novi ljudi dolaze, nose novu ideju, novi, i da može da ideš, da kaže, ja kad idem na polu, jedva čekam da svane da idem na posao. A ne, da se napunim šuške do uveče. Pa tako je. I onda ja, znači šta je demokratija? U biznisu je, sad moram, možda to mogu inače zasmetati, u biznisu nema demokratije. U struci nema demokratije. U struci mora da vlada hijerarhija. To je hijerarhija znanja struke. Znači, ne možeš ti jednom vrhunskom hirurgu da sedneš i da ti raspravljaš sa njim. Ne možeš ti predsedniku banke neki referent da sedi i kaže, slušaj, ja mislim ovak, to ne postoji. Ali, demokratija je da ti demokratija počinje kada ti je novčanik pun. Tada počinje tvoje demokratsko pravo da šalješ taj novac, trošiš, radiš šta god hoćeš. Ali tamo gde nema love, demokratije je bespisnjena potpuno. Znači, ali za punjenje tih para, da ti novčanik bude pun, znači, to je, mora da bude jedna hijerarhija, jedna odgovornost, jedna, kaže, sukob poslodavaca i radnika. Čekaj, bre, čoveče, da li si ti normalan? Pa svaki poslodavac ima da gine za svog radnika. Jer on zna da svaki novi radnik mora da ga školuješ, da školovaš, pratiš, da ovo... Znači, nema... Ako daješ 120 evra, šta te briga? Nema sukoba rada i kapitala. Dajmo, ajmo, loša je situacija, loša. Ajmo da delimo tu lošu situaciju. Loša je za mene, loša je za tebe. A ne možeš ti da budeš playboy, ideš sa silikonskim pevaljkama, ideš s privatnim avionima, nisi godinu dana isplatio pravda. Šta si ti? Pa ti si jedna obična baraba i jajara, i znači i država tada treba da interveniše. Sukob rada i kapitala ne postoji na tržištu, nego rad mora biti u funkciji kapitala sa tačno određenom cenom i uslovima. Pa ne možeš ga postojiš da radi u srednjovekovnim uslovima sa cenom i tako. Znači, cena rada i uslovi rada. A menadžment mora da ima mogućnost da otpušta, da bude fluktuacija radne snage jako brza, da ti možeš u roku od par sati da nađeš nova posla, jer to je novo doba. Elektronsko doba u kojoj ćeš ti imaš, evo sada Srbija napravila skoro 200 miliona evra od softverskih ovih naših momaka koji to rade. Znači, sediš kod kuće, nisi, ne moraš da, ja znam dosta mojih poznanika, imam jednog dobrog prijatelja koji živi po njujorškom vremenu. Znači, on trguje na njujorškoj berzi, a živi u Beogradu. Njegovo radno vreme počinje od 2 sata. I što bi? Troši ovde, ide u kupovinu ovde, super mu je, jeftinije mu nego u Njujorku 10 puta i on je našao sebe. Tako Srbija može da se uklopi u jedan taj modern svet. Jedno političko pitanje, a evo obećavam da ću sledeći put kad budeš došao u goste da ću vam pričati baš o... Nemoj da te zabrane, molim. Ne, ne, posle... može se desiti. Ali ti dobro, može mi padne klavne glavu, nikad ne znam šta može desiti. E, sledeći put kad budeš došao u studiju, pričat ćemo baš o političkim, ne o ekonomskim temama, jer ljudi misle da si ti samo ekonomista i ništa više. Međutim, tu uopšte u društvu razmišljaš briljantno. E, kako je mišljenje Brankovo o Raškoj oblasti, Priboj, Prijepolje, Nova Varoš, Zlatiborski okrug? Da li će nas zadesiti sudbina Kosova, Miroslav iz Priboja? Velika opasnost.
velika opasnost ako sledeći put, ako ne budeš zabranjen, pošto sam ja jedan od najzabranjenijih srpskih intelektualaca, znači ako ne budeš zabranjen, pristajem da govori na političku temu samo pod jednim uslovom, da sve bude otvoreno, da nema zazora, jer moj problem sa političarima je bio taj što su oni eksploatisali moje ideje, koristili me i onda čim su došli na vlast izdali te ideje. Nažalost, Zoran je Đinđić pratio glavom tu nemarnost i on kad je hteo da napravi zaokret i sve informacije, mi smo se razišli u februaru 2001. godine i kad je on hteo da napravi zaokret, znači kad je hteo da napravi zaokret jer je ukapirao, nije bio glup, on nije bio naivan, on je shvatio da je pogrešio, ali tek sa dve godine zakašnjenja. I kad je hteo da izađe iz toga i da napravi zaokret, tada je došla kazna. Zaustavio metod. Tada je došla kazna onih kojima to više nije odgovaralo. Tako da ta pitanja, a ko je naručio to političko ubistvo, jeste tako? Pa onaj koji ima interesa. A ko je imao interesa? Pa oni koji su bili oko njega, koji su hteli da zaustave njegov preokret, jer je on hteo da napravi preokret. A oni već počeli se pune umeđu vremenu. Ne da pune, nego to je uveliko bilo. Znači, priča o politici zahteva jako dobro poznavanje politike, znači otvorenost i sa određenim idejama. Ja ne kažem da su moje ideje jedine prihvatljive, ali za posljednje 30 godina se pokazale kao tačne. Moj tekst o Kosovu iz 81. godine je bio student zabranjeni i povučen iz prostog razloga što sam ja rekao ajmo da podelimo. Pa da povučemo elektronsku ogradu. Pa da s one strane ostanu oni, s ove strane mi, pa neka bude 50-100 godina, pa da imamo šta ćemo onda da radimo dalje. Znači, zahteva istorijsko znanje. Šta su naši preci radili? Mi se nalazimo sada u silaznoj fazi gubitnika. Smatramo se gubitnicima gde srpska vlast izdaje srpske nacionalne interese. I on kaže, mo sad njih treba da uzmemo Preševo ovo, pa ćemo onda da idemo ka Vojvodina. Znači, jednostavno da ih svedemo pod jednu, to je ideja velikog brata, da te kazni. Znači, to ono što sam napisao o Nikoli Tesli, kada je ta energija, ako smo mi prenosnici te energije, a ima nešto u srpskoj naciji, zato sam ostao da živim tu, znači ima nešto neobično u srpskoj naciji, zašto baš mi? Ja verujem u to. Verujem u 7522 godine traje. Pa zamislite da neko od katoličkog sveta ima da mu je isto 22 znaka vinčanskog pisma su iste kao naša srbica ili ćirilica. Znači, zamislite da oni to imaju. Pa oni bi nas... Ne bi mogli da živimo. Pa ne bi mogli da žive. Mi to kao na Vinču, na 14 km od nas odavde, mi smo umjesto da tu uzimamo stotine miliona evra ćemo uzimati tu, dovodeći turiste da vide prvu civilizaciju, pre klinastog pisma, pre Sumera, pre svega, to je ta civilizacija. Da pozvamo, čekajte, kako je to moguće da isto iz doba 7000 godina pre nove ere, da su isti bili motivi domaćina, kaže, Čajkanović ima to, kaže, kada dođe u istočnoj Srbiji. I onda je domaćin imao, on je to našao istražio, da dođe, gosti dođu kod domaćina, pa domaćin legne ispod stola. I onda oni svi stoje i domaćin glumi mrtvaca koji odgovara na pitanje kakva će sledeća godina da bude. Taj običaj je još iz lepenskog vira, vinčanske kulture i tako dalje. Kako je moguće da je to ostalo? E to je ono što je mene oduševljavalo, znači da smo mi tu stalno prisutni. Ako smo stalno prisutni, znači mi moramo da branimo, mi imamo srpsko stanovište naše. To ne isključuje hrvatsko, to ne isključuje albansko, to ne isključuje mađarsko. Ni ono ni protiv koga, ono je samo za sebe. Ali to sam to, dobro, ja sam Srbin, ti si to što jesi, okej, okay, šta sad, što ćemo tu, ajmo mi sad dalje da vidimo. Koje su ostale karakteristike koje mi tu imamo? I mi smo sada u silaznoj, to je ono što Milošević pogrešio kad sam ja pisao te tekstove. Alo prijatelju, ja sam imao sukob sa njim 88. godine i Borka Vučić je, koja je bila dobar prijatelj, sa mnom posredovala u tom sukobu. Ja sam rekao, neću da se rukujem, čovječe, jer sam video da čovjek nema pojma, da ne zna da se... Ruši se Berlinski zid. Ja sam igrao dugo godina košarku. Znači, kada se igrala zona ruska, to je jedna priča, ali kad su Amerikanci postavili čovjeka na čovjeka, to je drugi sistem igranja. I to ne mora da se promeni. Znači, mi moramo jednostavno da promenimo politički način našeg daljeg razmišljanja da bi opstali. I sad smo u najgoroj smo fazi. Ma teraj, pa oni sami sebi, pa oni su potpisali briselski sporazum koji je klasično krivično delo kršenje ustava. Oni su prodali svoj narod na Kosmetu. Uzmi im Bujanovac, Preševo, uzmi im Rašku oblast, uzmi im Vojvodinu, razbij ih na sve strane i Srbi da budu pod jednošću. Znači, u toj emisiji, ako otvorimo te teme, imam ideju kako to da se završi i kako politički program ovi da se napravi. Evo, posljednje pitanje, samo u jednoj reči mi odgovoriš.
ko će prvi napustiti Evropsku uniju? Ali jednom reču, šta bi da ti neko stavi sad vožnja čovjek kaže reci jednu zemlju, šta miš koja bi prvi napustila? Nemačka. Jer oni lepo sve radi u svom interesu, ja mi, oni već imaju oštampane marke, spremne za sve. Za monetarni slom, čekaju se... Čekaju monetarni slom i ja mislim da oni će prvi reći ovo više ne ide ovako, doviđenja, laku noć. Nama je važno da što ta prevara što pre propadne. Branko, hvala ti lepo. Hvala tebi, izvinjavamo se. Utisak da smo imali veliku slušanost. Evo, pokazuje mi to nas, kaže, otišlo u nebo bolje da se ne zna koliko. Hvala ti još jednom, nadam se ćemo vidjeti uskoro. Poštovani slušalci, bila ova emisija Gnev Srbije, od 16 časova tu kolega Marko Janković, koleginica poslije njega Dijana Milošević, ja sam sa vama ponovno u ponedjeljak u 8 časova. Prijatno.